Dobar dan, poštovani gledalci. Danas će u nekim kućama biti slavlje, doduše malo suženo. Otac, mama, sin i mlada i tako, znate o čemu govorim. Danas su mladenci. Nekada je to bio jedan praznik koji se lepo slavio uz muziku i pesmu. Danas su sasvim drugačije vremena. Malo kasnije ćemo pričati o tome šta označava ovaj dan. Mnogi ne znaju, mislim da to samo vezano. Eto, venčali se pa ne dođu, 22. određeni, tako. Da vam predstavim naše goste. Gordana Zorić, dobar dan. Matičarka, se tako kaže, dovoljno? Pa da, bila matičarka. Sada je penzionerka. A kad bi bila matematičarka sada, koliko si brakova sklopila? Pa to je bilo vrlo često pitanje od vas, novinara. Pa po mojoj nekoj gruboj proceni, više od 10.000 brakova. 10.000 brakova? Ja mislim da sam ih usrećila. Neke, naravno, verovatno nisam. Ali evo jedne anegdote, ako mogu da ispričam, koja se dogodila pre par dana, šetajući navali, gledamo, sve je zatvoreno i jednog momenta smo videli domaća kafa. I sada se približimo da kupimo tu kafu pa da pijemo, da šetamo. Najdare žena podigne glavu i kaže, ja pa vi ste Goca matičarka. Ja kažem, ne, nisam. Ima masku, znate, ja kažem, ne, nisam. Međutim, moj prijatelj kaže, ma jeste, ali ona ne voli, ona se stidi prosto. A do mene gospođa koja također čeka da kupi kafu kaže, Bože lude žene, ona se seća matičarke. Pa ja se ne sećam ni muža, ni matičara. Ja kaže, mora da ste gospođo razvedeni. Pa naravno, kaže, srećno razvedena žena. Pričat ćemo, a te nervira iskreno kad neko kaže srećno razvedena? Pa ne, ne, ne. Sjetiš se onda njihove sreće kad su rekli da? Pa ti koji su bili najviše srećni upravo su... Znači glumili su, jel? Pa neki jesu, verovatno. Dobro, dobro. Koliko si imala onih da ti dođu kad bi nešto u procentu bilo sa stomačićima? A bilo ih je jako puno. I tada sam bila najsrećnija, verujte mi, najsrećnija. Bilo ih je jako dosta, a bilo je i onih gde smo pravili raznorazne anegdote. Uđe mladoženja, odnosno mlada, i zamoli me da napravimo neki štos, da prepadnemo mladoženju. I tu bude svašta. Bilo je zaista tako divnih anegdota kada bi mogli oni zidovi da pričaju prvo iz opštine, a kasnije, naravno, kada je krenuo teren... Onda je bilo i po lokalima. A onda je bilo svugde, na brodovima, spavovima. Sjetit će se ti u toku emisije neki, pa kad god se namesti, lepo bi ti upadneš sa ti. Ja sam Jović, dobar dan, etnolog. Dobar dan. Pisac, novinar itd. Ajde, ja sam upravo ljudima, mnoge ne znaju šta su stvari mladenci. Oni su vezani, to je crveno slovo u kalendaru, tako? Pa dobro, da, crveno slovo u kalendaru je zato što se poklopilo sa hrišćanskim praznikom. Inače nema veze jedno s drugim. Pa nema veze jedno sa drugim. Da, hrišćanski praznik je za ovaj dan odredio, znači, ali tako, neko praznovanje 40 mučenika, to je 40 svetaca hrišćanstva koji su, znači, imali teške sudbine, boreći se da hrišćanstvo opstane pre svega iz rimskog perioda, ali ovo je jedan lep dan, narodni običaj, znači tradicionalni, koji je pretpostavljan da živi mnogo duže od hrišćanstva zato što se poklapa u stvari sa prvim danom proleća. Jer je proleće otpadalo 20.–21., a to je najznačajniji dan bio za ljude, prvo zato što su se noć i dan, ali tako, to je ona, izjednačili su se i onda su ljudi znali da im sleduje neko lepše vreme, tako da pošto su se svadbe uglavnom održavale u kasnu jesen, kad su, znači, ljudi završavali sve one svoje poljoprivredne radove i ostalo, onda im je posle nekih 4-5 meseci, 6 meseci od svadbe, ali tako, ovo je bio prvi ispit, faktički, jeste, i onda računalo se da su tad već mladenci bili uhodani, pa ide onda kao da ih se obraduje sa još poklona. I onda ide onaj servis koji ide u krug, čašice za kafu. Jeste, i prave se oni mladenčići sa medom. I mnogi narodi imaju ovaj običaj. Pričat ćemo o tom, baš ćemo pričati kod sve ima to. Vera Matić, dobar dan. Vera, se ti sećaš svojih mladenaca? Ili to nije bilo nekada tamo gde si ti odakle?
mužu i ženi, odnosno tim mladincima, prvi dan, na primjer, koji dođe sad kao što je danas. A kad se rodi beba, onda sledeći opet i on prvi mladenac. A sutra dan to ide, je li? Ne. Pa dođe posle godinu dana kad dođe beba. I to se računa u mladince. On je prvi mladenac. Onda se isto ide. To nisi znao. Evo ja ću da te malo naučim. Kao ništa ti ne znaš. Ne života mi. Reci mi, u tvom kraju se uopšte obeležavao mladenci ili ne? Kako da ne. Obeležavalo se i danas dan je se obeležava. Pa eto, u mojej porodici, naravno, prvo smo suprug i ja to doživjeli. Prvo mi je došla sestra u kuću, jer uvijek se nosi nešto, to ti najbliža rodbina, ako ne praviš nešto, neko pravi. Ali ako ne praviš, onda ti dođu oni koji su ti najbliži, sestra, brat, majka, otac i tako. I donesu uvijek neki poklon, ali morao je da bude, na primjer, neko posuđe, sudovi neki. Nikako platno nije išlo, samo su, eto, da se krene. I nešto što se koristi u domaćinstvu. Čaš plonče za kafu i domaćinstvo. Dobro, evo, Miodrag Pavlović, dobro dan, advokat. Ona je zadužena da se uđe u brak, a ti si zadužen... Da se izađe. Kad se izlazi. Faktički zadužen je sudija, ja sam zadužen da pomognem pri procesu. A čekaj, da li da pomogneš da ostanu u braku ili... Pa znate kako, pošto sam ja nekada davno počeo da radim s majkom, moja majka je isto advokat i par njih je uspjela da odgovori od razvoda. I to je bilo najdraže, jer postoji neka situacija kada nešto može da se očuva, ali kad ne može, na kraju kraja mi smo tu da radimo svoj posao. Da provedemo stranku zakonski kroz proces. Da, sa što manje muke i za jednog i za drugog. A kaži mi ovo, kada si rekao za majku da uspjela neke da ih ne govori, da se ne razvedu, da li se to održalo, da li znaš ili ne? Iskreno ne znam, ali verovatno. Da, verovatno su bili u dilemi. A kaže mi, koliko recimo u odnosu na, da li znaš ovo nešto, u odnosu na broj sklopljenih brakova, koliko se razvedenih ima? Slabo je pratiti tu statistiku, ali čini mi se negde oko trećina. Trećina brakova je? U nekom određenom vremenskom periodu. A recimo sad u vreme ove korone, je li se više razvode ili ne? Pa, iskreno, ja nemam neka saznanja, ali činjenica da su ljudi bili upravljeni mnogo više jedno na drugo, jer bilo je zatvaranja. Da se upoznaju malo što kažem. Sedeli su kućama po tri dana, jedno sa drugim, nemaš gde da izbegneš. Tu će ili da procveta ili će da pukne. Ili jedno ili drugo. Pa, ili. Što kaže ona, jedan upoznao sam jednu sjajnu ženu, kaže, mada se 30 godina znamo, ali sjajna, inače smo muž i žena. Zahvaljujući koroni, uspio da upada. Doktor Ljiljana Avramović, psihijatar. Dobar dan, Ljiljo. Dobar dan. Kako ti, Ljiljo, gledaš na sve ono o čemu smo pričali? Gospodja, uvodila u brak, koliko godina dugo si radila kao matičarka? Pa, kao matičarka, 25-6 godina. 10.000 ljudi uvela u brak, ovaj trećinu od toga njegova branša uspjela da razvede. Je li to malo ili mnogo? I šta su glavni uzroci gledano iz ugla ono čini se tim? Pa ja bih gledala da je ovo, ja bih u stvari ovo posmatrala kao veliku iluziju. Niti je gospođa uvodila u brak, niti je on razvodila. Potrudili su se sami da uđu u brak. Isto tako, nešto mnogo nije bilo u redu. Bilo je jako puno loših procena. Tako da došlo je i do razvoda braka. A ja sam tu kad polude skroz. U braku ili kad izađu iz braka? U oba slučaja. U oba slučaja sam tu ja. Da, ja nekako sam za brak. Uglavnom sam za brak. I uvek nekako mislim da je brak, da ništa nije nađeno neko rezervno rešenje. Da je nađeno rezervno rešenje, ja bi nekako smatrala... Da još nešto postoji. Ima, Ljiljo, kaže ova vanbračna zajednica u kojoj priznaješ, dakle ne mora da se kaže ono
da ispred, ali ima sva prava. Slažem se, ima i još, ali čini mi se da u smislu normativa, u smislu zakona, u smislu podrške jedne šire društvene zajednice, to u principu baš i ne funkcioniše tako kako izgleda nama, jeli? Vanbračna zajednica ne bi se zvala vanbračna da je potpuno ista kao bračna, jeli? Je vanbračna zajednica. Vanbračna je vanbračna. I ipak je to neki drugačiji koncept, potpuno drugačiji koncept. Imam prilike i, jeli, i oni kad se rastaju, i oni dolaze, mislim, kod mene. Tako da, i bude, čini mi se, mnogo kompleksnije. Bude mnogo kompleksnije nego u braku. Ovo bude nekako definisanije zakonom. Pa čak i emotivno. Dino, interesantno, vidite s tim ako vlao. I kod vas dolaze za ovo? Da. Zato što faktički jedina razlika između vanbračne zajednice i braka jeste upravo što taj odnos nije ozakonjen kod matičara. Da. Što se tiče njihove zajedničke imovine, zajedničke dece, zajedničkog života, sve to isto kao u braku. Kada se razvodi brak, nije samo razvesti brak. Sud je dužan da odluči o starateljstvu nad maloletnom decom. To ide obavezno uz presudu o razvodu. Plus, imovina stečena u braku postaje predmet često dugih i napornih parnica u bračnoj tekovini. E, to isto sleduje u vanbračnoj zajednici, jer iako nisu imali papire u braku, to jeste nisu bili zvanično u braku, sve ostale efekti su isti. A recimo, jer to moraju neki svedoci, ko to potvrđuje da su oni... Kako to ide? Pa zajednica života koja je trajala duže vreme smatra se vanbračnom zajednicom. Tako da često imamo ove situacije gde su ljudi bili u vanbračnoj zajednici i živeli zajedno, a opet sam imao situacije da razvodim brakove gde ljudi ne žive zajedno već duže vreme, ali su u braku. Ali su u braku. Da. Uvek se traži zajednica života i za brak i za... Aha, to je... S tim što u principu oni mogu da se saglase pred sudom. Da, mi smo bili u vanbračnoj zajednici i to je dovoljno, ne treba im onda svedoci. Ponekad se dokazivala i vanbračna zajednica, ali to je... Pazite, i pravo, i brakovi, i razvodi brakova su isto kao i ljudi. Ima ih raznih. Naravno. A to sam jasno, malo preprostatio prvo predstavku, a sad možemo da kažemo kako u drugim narodima postoje li ovo ili u drugim religijama? Ovakve praznici, da. I obično su sad u ovo vreme. Isto, da. Aha, isto u ovo vreme. Baš zato kažem, to proleće u stvari najveća simbolika. Zato što postoji to neko verovanje da, evo, različiti su običaje. Vera kaže, nekad se čeka da se rodi i dete, pa se obeležavaju mladenci. Jeste, a isto tako postoje oni običaji gde u stvari ovaj praznik nekakav podstrek da mladenci, bračni par, treba da razmišlja o naraštaju, da pravi decu. Zato su i svi ti pokloni, kako Vera lepo rekla, daju da bi se popunila kuća, da bi domaćinstvo krenulo napred, posebno ako su mladenci, ako su se odvojili od matičnih porodica, od svojih roditelja. A u drugim narodima je isto tako jako bitno u stvari da se motivišu ljudi i da se iskontrolišu malo mladi ljudi, kako im funkcioniše brak, upravo da ne bi dolazilo do ovakvih nekih situacija. Da ne dođe do Miodraga i do Ljilje. I ostalog, tako da jako je bilo bitno da za mladence... A bolje samo da dođu do mene, šta ću? Da im pevaš. Da im pevaš, šta ću? Malo muzike i sreće, jeste. Ludilo, samo pesma i ne boj se, ne treba mnogo da pričamo, još da ih nasužimo mnogo. Nego nisam pevao harmonikaša, to mi je jedino. A mogli smo da spojimo stolove malo. Da li ovi hladni narodi isto, Skandinavci, oni to imaju, za koje mi mislimo da su hladni? Da, da, još više. Zato što, znači, upravo kod Kelta, znači, a tu podrazumevamo nas i njih zajedno, tako kao ove naše predke. Upravo na muzika određuje da su imamo slične koje. Njima su bili, najvažniji praznici su bili, počinjeli su 15. marta i završavali su se 21. marta i to su bili takozvani pozajmljeni dani. Pozajmljeni iz hiljade razloga. Šta to znači? Pa znači da su, kao da su bili neki onako dani kad mi nešto možemo da radimo, a u stvari nam još nije došlo vreme. Pa se za tih 7 dana... Možda vidne, ali ne mora da znači što kao se jeste različiti mitovi. Počevši od, na primjer, mita koji mi imamo, Baba Marte. To je onaj deka koji je tražio, pozajmio kao 7 dana da bi
izorao svoju zemlju. Ne znam. Priča Boba Marti, pa da, to je priča koja je vezana za naše podneblje. Ispričaj, možda ljudi nisu izdali. Pa evo, znači, bili su, znači, baka i deka, deka se zvao Sečko, i imao je problem, znači, da završi jesenje poslove. Počela je zima, on nije završio seču drveća koje je planirao, i onda je pozajmio 7 dana. I tih 7 dana je trebalo da vrati upravo u proleće, da bi baba mogla da izvede svoje jariće i svu svoju stoku u brda da pasu, ali tako, i da trče slobodno. I to su tako iz godine u godinu. Bilo je lepo vreme, baba Marta ništa nije morala da traži nazad svoje potraživanje. Deda je ostao dužan, i tako iz godine u godinu, iz decenije u deceniju. I jednog dana se desilo, jedne zime, da su se baba Marta i deda Sečko posvađali oko nečeg drugog. I baba Marta, ne računajući to kao mogućnost dalje konflikta i sećajući se ono pre 1000 godina, ali tako, duga koje deda imao prema njoj, ona je izvela sve svoje jariće, i onda je deda Sečko rekao, e, sad ću ja da ti vratim onih tvojih 7 dana. I u stvari je došla strašna zima, jariće su propali, i otac se kaže da Mart nikad nije pouzdan i siguran mesec. Zato mi kažemo baba Marta kao hladan je mesec. Jeste, civilizacijsku pozajmicu. A isto tako postoji jedna, ali vezana je za hrišćanstvo, ali zaista nije potpuno jasna, ni meni nije jasna, pa ne bi pričala, koja je vezana za Adama i Evu. Isto se tako radi o pozajmljenih 7 dana. Danas su mladenci, dakle, u nekim domovima, nažalost, neće biti više ljudi koliko bi trebalo kad se proslavlja, mogu tako kažem, proslavlja je lep dan. Dakle, one koji su se u prošloj godini, duše do 22. marta uzeli, danas se okupi, dobio lepe poklone. Znate ono čuveno, šta još nisi u drugom stanju, ili kad će ta veva, popnu su svi na glavu. Ali ima nešto, teo sam tebe pitan, Gordana, ti si kao matična kad radila dugo. Da li ono sa godinama se videlo se pomera ta granica starosna onih koji ulaze u brak? Kako se to primiti? Kažu da i danas sve više starijih što prostavljaju mladence. Pa da vam kažem, stalno sam, još dok sam bila u radnom odnosu, isticala da sam zaista posebno, čini mi se, bila počastvana što sam radila u opštini Stari Grad. I to, mada živim na drugoj opštini, ali meni Stari Grad je još uvek u srcu. Ipak smo se nekako stalno isticali po nečemu. Prvo, tekst Duška Radovića je napisan upravo za opštinu. Poslije ćeš da ga reći, naravno, malo kasnije. Da. Tako da u opštini su se venčavali, da kažem, stariji ljudi, ali takođe i mlađi. Pa dobro, Stari Grad, pa mora stariji. Pa ne samo zbog toga, nešto što je to tako nekako kao, eto, elitna ta opština, ili kako su je drugačije nazivali, ali zaista, što se tiče razlike u godinama, pa to je uvek bilo. I nije bilo. Bilo je i ranije, dok je štampa manje pisala o tome i govorila, a u zadnjih godina je zaista bilo drastičnih razlika po 40-ak godina. U čiju korist? Jedan prema jedan. Ko je tu stariji? Da li dama ili mladić? E, upravo, neću govoriti imena. Kada je dama starija, to je katastrofa. Znači, to je užas. Ako je žena 5 godina starija, to nije poželjno i nije dobro. A ako je kojim slučajem starija 25 godina, e, to je katastrofa. Imala sam gospođu koja je bila... To mislite, to tako pričaju ovi da je katastrofa? Da. Pa to odmah u familiji. Znate, krenu tetke strine. Ja se sećam... Guranje. Da, Crnogorca koji još dok su bila venčanja u sali. On je došao da me moli da nikako ne pročitam... Godište. Da pročitam što dodaje njegovo prezime. Nisu bile godine u pitanju, ali je bilo dodavanje prezimena. Ja kažem, pa zašto vam je toliko bitno? Čekaj, ona je zadržala svoje i dodala njegovo. I on bi teo da to ne pukne bruka u kuću. Ali on je Crnogorac. I onda kaže, kako je govorio, ja se i sada sećam, umrla bih od smeha, sećam se kada kaže, majko, dodaj mi te minđuše. Ali to je sve bilo preko volje. Kada je ona rekla da dodaje prezime,
On je bio mokar, bukvalno kao da mu je sipao neko kopu vode. A rodbina počinju strine, tetke sa laktovima tamo pozadi, da se gurkaju, to nije uobičajeno da ona doda prezime. I tako bilo je, kažem, ali posebno kada su godine u pitanju, kada je muškarac stariji, pa neka bude i 35 godina, to je okej. Ali kada je gospođa bila... Našao ribu, bravo za njega. Kada je gospođa bila starija, onda su sve novine, svi tabloidi, svi su pisali i to je bilo strašno. Mlada pa u zagradi godine stave, je li tako? Ali ovo je interesantno. Da li je bilo ovih devojčica koje su uzimale te starije ljude koji su siromasi? Kako da ne? Kako da da? Kako da ne, da. Jer se događalo to? Znate, ja sam imala običaj da kažem, pošto ja sam udovica, ali dok sam bila u srećnom braku, onda kada završim taj zakonski deo, onda kažem, e pa dragi mladenci, ja vam želim jedan brak kao što je moj. I onda zastanem i kao prava veštica, jer sam žena, snimim celu situaciju u sali i kažem, ali ako mislite da je idealan, ne, nije, ne postoji idealan, ali je trpeljiv. A onda su sutra dan već novine pisale, trpeljiva matičarka. Tako da, zaista... Bolje nego nestrpljiva. Mislim, da, ne, nestrpljiva, nego idealni ne postoje, ali sam zaista, rekla sam, udajte se iz ljubavi kao što sam ja i zaista bit ćete voljeni, bit će vam lepo dok traje, nažalost, prestao je brak tako kako je prestao, ali može da se pročita, verujte mi, nisam psiholog, ali kako dođu da zakažu venčanje, njih dvoje, dovoljno vam je 10 minuta da progovorite sa njima i da budete onih tamo 20 minuta na venčanju. I sve me jasno. I dođe posle moj znak pitanja, to sam naravno krila da stavljam običnom olovkom, pa me pozove koleginica kada sam na slobodnim danima i kaže, veštice jedna. Ti si prava veštica. Evo, stigla je još jedna presuda u razvodu dana. Jer znate, sud šalje upravo za knjigu venčanih, što bi trebalo za knjigu rođenih. Ali dobro. I onda tamo stoji negde blagi znak pitanja. Da se vidi da je ukazano na vreme. A sad, je li ima ovih slučaja kad su, je li ti teže razvoditi ove brakove koje je malo pre pomenula, dakle, koje razliku u godinama? Kako su, ili oni već naprave neke predugovore? Iskreno, ja nisam imao da razvodim te brakove, tolike razlike u godinama. Uglavnom su bile neke normalne razlike, par godina više manje. A valjda moja generacija kapira da je sasvim svejedno da li je par godina mlađa supruga ili par godina mlađi suprug. Mislim, to je kod nas normalno, samim u mojim, kod mojih prijatelja situacije gde imaju za nijansu starije supruge. A si razvodio ove brakove da je gospodin stari 35-40 godina? Nisam, ali sam čuo, postoji. A kako to ide kad kažu kolege, je li to lakše ide ili... Pa nema, kao što sam rekao, znači razvodi su kao i ljudi, to sve zavisi od ljudi. Ako se postoji sporazumni razvod, ako se ljudi odmah dogovore šta i kako, to se završi brzo. U principu, ako su ljudi ostrašćeni, ako se neko tu osjeća povređenim, ako tu neko misli da trpi neku nepravdu, e, onda su teški razvodi. I koliko može da traje ovaj, recimo, razvod nekog braka? Pa može da traje dugo, pogotovo ako imamo situaciju gde su deca... Pa to si teo da pita, deca pate najviše onda. Pa recimo, imamo situaciju gde jedan i drugi roditelj žele da deca budu kod njih i onda se bore za to, veštačenja... Centar za socijalni rad. Centar za socijalni rad je obavezan u svakoj situaciji. Znači, i u situaciji gde se sporazumno razvode i gde su napravili sporazum u deci, Centar za socijalni rad mora da da svoje mišljenje, ali
u svakoj situaciji centar socijalne rade obavezan gde god postoje maloletna deca. To je tako po zakonu. Ja sam govorio sa radskim godinama u tvom kraju, ti si tamo iz istočne Srbije, aha, tako? A jesu i dalje tamo, tamo su se nekada vrlo mladi uzimali, tako? Jesu trebale, da. Kakve tu dozvola treba i od crkve i od države, kako to ide već? Ne, to su uglavnom Vlasi. Vlasi se baš onako mladi, ja mislim da i danas mladi stupaju u brak, a moja generacija, oni sa kojima sam ja išla u školu, oni su bili vereni do 14. 15. godine, ali pošto je već bio trend. A da li to roditelji uradili? Da. Ja, oni imaju ono strnzanje o kome svi ajde, objasnimo ljudima šta je strnzanje, ne znaju šta je. Tako. Ajde, objasnimo šta je strnzanje. Pravimo... Jedna prostorija, mračna... Evo, šta je strnzanje? Evo, sad ću reći, Vanja, šta ja mislim? Danas, sad, baš upravo u ovo vreme, se pokreće to pitanje seksualnog obrazovanja naše dece. I mi svi tvrdimo kako je to možda nepotrebno, kako tu treba da se uključe ovi ili oni, ali nismo svesni da smo društvo koje decu nije, roditelji nemaju tu moć, nemaju tu moć da razgovaraju na tako otvoren način. Imali smo, ali tako i kod tebe smo imali nekoliko emisija na tu temu. I to zaista jeste problem. Čak i kad su roditelji, ovo će posle gospođa psiholog da ne kaže Ljilje jeste, čak i kad je možda psiholog u kući, ali tako ima ovaj problem da razgovara sa sobstvenim detetom. A to jeste neminovno, zaista. Posebno danas, evo, gledamo ove društvene mreže i ovo, pa mislim, ne možemo da očekujemo da nam deca ne znaju i sa 8 i sa 9 godina. Pravim ovaj uvod samo da bi pokazala koliko u stvari... A ja mislim, bežiš od teme. Ne, koliko je dobra tradicija strnzanja. Dobro. Zato što su, znači, kod Vlaha se to dešava, devojčice imaju 10, 11, 12 godina, kad dobiju prvi ciklus otprilike, se devojčice uvode u strnzanje, dečaci se uvode tu isto negde u pubertetu od 12, 13 godine i na tim nekim poselima oni se nekako iniciraju u svet odraslih tako što ih bake, majke, očevi nadziru, a oni se igraju i pomalo, ajde da kažem, pomalo se pipkaju. Znači igraju se od doktora, što bi rekao. Nije petting u pitanju, nije neka predigra ozbiljna, nego se znači samo upoznaju da postoji drugi pol. A čekaj, ili ih izvoje u neku prostoriju? Pa oni se prvo budu tu, ne, to je prelo, to je na otvorenom sve, i onda se oni prvo tu, ne znam, igraju zajedno u kolu, onda se posle toga odvoje, pa onda trče malo, pa se onda sakriju iza nekih žbunova, pa se posle toga viđaju. I poenta je bila u tome da se promeni što više. Sad, koju reč da iskoristim? Ne partnera, nego da se upoznaju... Jeste, između sebe. Znači, devojčica koja bi imala samo jednog, za koju bi se, znači, samo jedan momak, ali tako, zalepio, ona nije bila toliko poželjna koliko su bile devojčice koje su umale da se kikuću i da se ponašaju sa više momaka, na primjer. I majke su bile ponosnije na onu devojčicu koja je imala više tih nekakvih udvarača. Tako sad, moram da biram reči zato što pričamo o deci, ne želim da bude grubo. Zato što zaista mislim da mi nismo svesni. Evo, imala sam i nedavno baš na jednoj televiziji, pa mi se voditelj onako malo šokirao, ali moja deca su sada tu, imaju 12-13 godina. Mi ne znamo da hormoni, mislim, nismo svesni, mi znamo, naravno, čitamo i znamo da hormoni počnu da rade kada devojčica dobije ciklus kod dečaka, isto tako. Znači, moramo da budemo svesni da oni jesu spremni u to vreme i to strnzanje je tad jako dobro. Pa strnzanje, Vlasi imaju tu ono između... Ima izraz ono kad kažeš devojci strnđovka. To je vezano za to. Pa jeste, jeste. Ali nema greške tu, zato što je vlaški jezik inače nedefinisan, oni nemaju pisma. Možete da pitamo Ljiljo o psihijatru. Znači što ti Ljiljo o ovom obliku, kako biste to rekao, seksualnog vaspitanja? Jeste, seksualnog vaspitanja, da. Pa ovako kao jedan, kako da kažem, akt inicijacije u jedan svet odraslih, znači u svet nekog upražnjavanja budućih nekih seksualnih aktivnosti, može da bude nešto što je dobro. Naravno, kao sve, kada se zloupotrebi, može da ima jednu lošu dimenziju. Naprimer, može da bude za neku decu prerano. Može za neku decu da bude prerano, za neku može da bude... Kako da kažem, pitanje koliko od tih aktivnosti oni u tom trenutku budu upražnjavali. Govorim, i kada će oni preći granicu
To može da bude zaista samo ovo pipkanje, samo, ili samo upoznavanje. A tu su bake, deke, tate, ma. Da, kontrola. E, kontrola. Pitanje, mislim da je tu kontrola jako bitna. Da je tu kontrola jako bitna, jer kad se odvija u jednoj tako jednoj zajednici, u jednoj društvenoj sredini, u stvari, to vam je isto priča sa korzom, jeli? Mene asocira na korzo. I kada su mame, tetke, strine gledale na, jeli, šta se tu radi? Devojka na udaju. Da, da. Tako da... Da mi je znati čija je ona lepotica, priča majka, ono njena čerka. Upravo to. Znači, ovo je nivo koji se dešavao i u jednoj zajednici koja je bila zajednica Vlaha. Možda u Vojvodini je imalo neku drugu dimenziju, u centralnoj Srbiji je Čačku imalo je neku drugu dimenziju. Tako da Čačak je recimo imao svoj korzo, je li tako? Tako, korzo. Čačak je imao svoj korzo, imao je svoju gimnaziju, to su se gimnazijalke šetale i to je bio događaj za Čačak, je li? To je kao ovaj savremeni događaj. Korzo je... Ivanjica je, recimo, pošto ja sam iz tog, nisam baš iz Ivanjica, ali sam iz tog kraja, sam iz Dragačeva. Taj korzo je bio institucija. Taj korzo je bio institucija. Čekaj, da li za Popovsku kći? Da. Je li tako? Pa čak, naravno, jeste. Pa čak i za to, jeste. Jeste, znalo se. Pravila su se znala, pravila se nisu smela kršiti, jeli, kao i ovim zajednicama gde smo pričali o ovom... ili aktu neke inicijacije, sve im, kako ja kažem, to su neka vremena koja su, jeli, za nama, a imaju neku, jednu, da kažem, izvrednu lepotu. A iskreno za te pitan, šta nam kažu sad ovi novi neki klinci ako gledaju emisiju? Da li će se nasmijati ovo o čemu si sad pričao, Korzo, koga više nema ovde, recimo... Istrnzanje pod nadzorom mame i tate. Koji se sad drugačije zove tako? A oni sve to... Idemo na žurku i pogasimo svetlo i strnžanje počinje. Znači koliko se Miša Mara dobijali u 7. razredu, žale se devojčice razrednoj, i ona nas poređa. Kaže, jeli, što si ti dirao... Samo zato što se lupkate, a? Da, što si dirao devojčicu za grudi, to ono čuveno, onda... Znači koliko smo Miša Mara dobijali... A to je bilo strnđanje. A evo sad s ove strane, ako pogledamo, zar ne bi bilo normalnije da imamo i tamo nekog nastavnika, profesora, psihologa, kogod držao te časove seksualnog vaspitanja na kraju 4. ili na početku, ajde, neka bude 5. razred, koji će sve to lepo da im razjasni i niti će dečaci onda da idu za tim svojim instiktom, ali tako, nego će da se malo kontrolišu. Sigurna sam, 100%. Kao danas slušaju svi nastavnici. Ali kad se deci lepo, ne mora bude nastavnik, treba da bude neko možda čak treće lice, ali koji će da napravi neki odnos poverenja sa decom. Mislim da bi se izbjegle sve ove situacije. Mi smo toliko svedoci tih svih nemilih situacija. Pogledajte ovo s ovim jadnim nastavnikom glume, Aleksićem, ali tako, i ova Milena, ova devojka, i sve ove glumice koje se javljaju. Pa da li bi se to stvarno deci dešavalo sa 16 godina, da im je neko sa 12 rekao, ej, znaš, očekujemo ovo ili ono. Da imamo kako to izgleda, dakle, kada već govorimo o mladencima. Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetih 40 mučenika, praznik u narodu poznat kao mladenci. Mladence prema običajima slave supružnici u prvoj godini braka, oni koji su se venčali posle 22. marta prethodne godine. Na taj dan mladi tek venčani u svoj dom primaju goste koji im donose poklone i na taj način pomažu na početku njihovog braka i zajedničkog života. Mlade domaćice dočekuju goste i pokazuju svoje umeće i spremnost spremajući 40 posebnih kolača takozvane mladenčiće. Mladenci su inače datum kada se crkva i vernici sećaju stradalih svetih 40 vojnika, koji su 320. godine za vreme cara Likinija prešli u hrišćanstvo uprkos izričitoj carevoj zabrani. Ovaj praznik je u crkvenom kalendaru obeležen crnim slovom. Tako je 22. mart posvećen njima. I zbog venaca kojima su mučenici ovenčani ljubavlju Hristovom na venčanjima u crkvi, na glave mladenaca se stavljaju venci koji imaju trostruku simboliku. Carski venci, svaki čovek je car u svom malom carstvu u svojoj kući. Mučenički venci, jer u braku treba podnositi žrtve. Venci besmrtne slave. U Hristovom carstvu. Na ovaj dan običaji nalažu, žene rano ustaju i mese mladenčiće za dug, srećan i sladak život. A nakon toga ih nude svim posetiocima koji u toku dana svrate u goste.
Posećivanje mladenaca i donošenje poklona su savremeni običaji, ali sada već široko rasprostranjeni svuda. Smatra se da bi na mladence trebalo da dođu svi oni koji su bili na svadbi, ali ipak tog dana u goste dolazi samo najuža porodica i prijatelji. Mladenci uvek padaju u vreme posta, pa i hrana koja se tog dana sprema mora da bude u skladu sa tim, zbog vere, zdravlja i napretka mladog bračnog para i dece. Na mladence je, kažu pored mladenčića, dobro jesti med, kuvanu koprivu i zelje da bi se očistila krv. Kako je danas običaj mladencima doneti neki poklon, mnogi se pitaju šta bi bilo najprikladnije. Većina ljudi će odneti neki kućni aparat, što je sasvim primeren poklon, sve dok znate da mladencima baš to treba. U svakom slučaju, kao i kod svakog poklona, bitna je pažnja, a ne količina novca koja se izdvoji za taj poklon. Naravno, najbitnija je pažnja. Verka malo pripomenula ovu, to nije klasično strnđanje, ali taj korzov čačak. Iznenadila bi ona ovako zinula. Ne znam da je gospođa, a ona moja otud iz... Ja sam iz Guče. Drago mi, eto. Znači, zna običaj. Ona iz Guče dolazila, nije imao korzo u Guči. Imao je korzo. Ali manji neki. Imao je korzo, ali bio je onako pristojan. Ali čačak je bio poznat po velikom korzo. To je korzo, to ulica, glavna ulica u kojoj se šetalo, što kaže, momci s jedne strane, devojke s drugi, i onda kad se malo oslobode, onda prelazi se, ukrštaju se, šalim se, ali zaista je bilo jako lepo. E, to vreme nikada neće doći. Ovo što vi pričate, možemo li sad ovdje, nema teorije, nema teorije. Da, što sad kaže, danas mnogi izbjegavaju, danas kad pričaš, neće svadbu, znaš, ili neće svatove. Ma neće ništa, ma neće i u pesme da danas majko ženiš sina svoga, ili bravo mlade o šećeru, ili ja prezime hoću tvoje. Ma neće niko to ništa, samo hoće džuskanje, hoće Miki Milane. Miki Milane, to, znači samo taj tehno disco ili neki, samo to, i to non stop da samo pevaš, nikako da pauziraš, ne smaš da pauzu praviš, nego samo ritam, ritam, ritam i mlada. Kako ide Miki Milane? Ajde malo da pozivim na Miki Milane, molim te. Da ti pevam, ja. Malo, malo, malo. Malo pre sam probala i ovog kamermana sam uplašila, gde je, ne znam. Dobro, dobro, dobro. I kaže, Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam. Kao vizit kartu, neveran si, opadaš u startu. I to je sad... To je hit. Peva cela ex-Jugoslavija. Pevaju crnci, pevaju srpski na srpskom, majke mi u Japanu. A kad je pesma ova snimljena? 2009. Sad je zaista, samo mi šalju, Zagreb, Zadar, Split, ali meni jako drago da ex-Jugoslavija je prihvatila ovo, Makedonija, Bugarska, ceo svet. A ko je komponovao? Komponovao Neša Aleksić, i muziku i tekst. Jesi znala da će da upali odmah kad si čula pesmu? Jesam. Raco i ja kada smo čuli odmah, ona nam je samo zvao i kaže, Veki, imam jednu pesmu, mi dođemo, stavi na CD, mi uzemo CD brže bolje. Da ne slušamo studiju. Da ne da nego drugo? Ne, neće da. Da ne slušamo studiju, nema vremena. Mi uđemo u kola i samo pustimo. Kako je krenuo ritam, mi su samo rekli, ovo je hit nad hitovima. Tako da su se pojavile pesme. Pitala sam Popa i Miki Milane, a čuo si sigurno. I Pop je imao neki svoj spot i onda je malo poklapao. Pop, je li ovo Popova čerka? Da, jesam. I Popovi su to tražili. Onda je poklapao Milana i evo, došao je... Došao je dan kada je buknula. Omladina je... Ne znam gde nema samo tu pesmu. TikTok. TikTok kad nekoga uzme po svoje, gotovo. Ja se zahvaljujem omladini i tim TikTokcima, kako bi smo rekli. Te se tebe pitam, je li ti otac bio strog kao Pop? Uopšte ne. Uopšte ne. Da. Moj otac je bio jedan jako onako miran čovek. Ali, kažem, pravila su se kod njega uvek znala. Nije bio strog. Možda vam je najgore u životu kad čovjek uopšte nije strog.
On samo ima očekivanja od vas. I tu nema nikakve strogoće. Vi ne dobijate batine kao što dobijaju ljudi. Nema nikakvog, kako da kažem, samo ima očekivanja. I ta očekivanja čak vam nikada ne govori glasno. Ako dobijete, recimo, 4+, on malo onako prođe. 4+ nije bila ocena za mene, da znate. Znači, to prosto nije bilo dobro. Nije bilo dobro. Ali se o tome nije pričalo, nego on prođe, a kad je 5, vi vidite skroz drugačiji izraz lica. I vi sve znate onda, sve znate. Ne treba ti priča ništa. Ne treba priča, ne treba nikad nikakvo kažnjavanje. Kažnjavanje apsolutno ne. To su bili ti autoriteti iz prošlih vremena, gde uopšte nije morao ni neverbalnom komunikacijom da vam pokaže. Uopšte. Neke stvari su se u tom svetu podrazumevale. Prosto se podrazumevalo. Toga na nas ne vidiš. E, tog odnosa nema. Ja sada, znači, priča se o nasilju, priča se o agresiji. Verujte, to nije postojalo. To uopšte nije postojalo. Ali su postojala očekivanja. On će da da kao roditelj sve. Nije postojalo ili se nije pričalo? Gledajte, ja pričam o svoju, kako da kažem, o svojim iskustvima. Naravno da je postojalo kažnjavanje. Da, i odnosi, mislim, danas se dosta piše o tome i jedva čekaju da popune sve novine sa nečim, posebno sa nasiljem, porodičnim nasiljem. Ja mislim da sada ima više nasilja nego tada. To je moje mišljenje. Ja verujem, mi uvek pričamo da se nešto skrivalo. Verovatno se skrivalo. Imalo je i kuća gde se to skrivalo. Da. Ja mislim da su ljudi mnogo sada agresivniji. Mislim da ceo ovaj napredak sveta, takozvani napredak sveta, nije doneo ono što se očekivalo. On je doneo jednu preteranu, da kažem, opuštenost ljudi u izražavanju svojih emocija i potpun nedostatak bilo kakvog poštovanja. Znači, o empatiji da ne govorimo. Gledajte, čak i ako pričam i o poslušnosti, mi strašno mrzimo tu reč poslušnost. Ne znam odakle. Poslušnost je jedna lepa i normalna kategorija. Ako ima, kako da kažem, određene dimenzije, kako da kažem, ono što... Postoji nivo poslušnosti gde su ljudi srećni. Ja ne pričam o slepoj poslušnosti, nego prosto ima neko koga ti poštuješ i pokazuješ nivo poslušnosti. Ti hoćeš da zadovoljiš tog svog oca, u smislu njegovi, kako da kaže, da ga učiniš srećnim zapravo. Da ga učiniš srećnim time što si ti jedan pristojan čovek. I time što si uspešan. Jer taj roditelj se takođe mnogo trudi za tebe. Znači, on odvaja svoje vreme, zarađuje neki novac, investira u tebe. Vrlo je pažljiv prema tebi. Zašto ti kao dete ne bi odgovorio jednim nivom poslušnosti u odnosu na autoritet? Poslušnost apsolutno ne postoji. Ja sam tebe pitao, kad kaže ovaj da je manje ili više, pošto si advokat, pa znaš, nasilja. Od uvođenja, to je kriminalizacije tog dela kao nasilja u porodici, faktički više, zato što je država počela da obraća više pažnju i javnost i svi živi, jer ima jednu kategoriju koja se zove takozvana siva zona kriminala. Dobro, to je... Pazite, ovo je moj teren, ja sam prevashodno krivičar. Da. Siva zona su neprijavljeni slučajevi. Pre 30-40 godina je to valjda bilo normalno. Kao ekonomija. Što se drugačije od sive zone ekonomije. Siva zona ekonomije su neuhvaćeni. Slični su, neuhvaćeni. Vanja nosi. Znači, važno što svako je nevin dok se ne dokaže suprotno, jel? Znači, verovatno pre 30-40 godina je to bilo normalno, što bi rekli, ja sam od pokojnog oca dobio po neku ćušku, meni je to bilo normalno. Danas... Pravo deteta, recimo u Americi, je to strogo zabranjeno, deteto može da... Jesi kad prebacio ocu, kasnije kad se ostao stariji? Pa prebacio smo da nije dovoljno tukao. Ozbiljno? Da. Meni je nedavno rekao jedan od sinova, čale, malo ste nas svi tukli. A nismo ih malo te natukli. Znači, nemojte misliti da ima više nasilja u porodici, nego se... Možda se više prijavljaju, više se obraća pažnje na to. Na kraju krajeva... Ovih zadnjih godinu dana Kosovo je neko opšte ludilo za ceo svet. Mi toga nismo pošteđeni, mada mi smo malo preživjeli ratove, sankcije, sve pa malo lakše podnosimo ovu koronu, ali uvek je toga bilo, sad je možda više, možda je zbog toga što kaže doktorka, ljudi su postali suviše sebični.
Evo, i ta deca, kaže, danas deca imaju prava. Samo prava, prava, prava. A šta ćemo sa obavezama? Sa obavezama. Znači, okej. A poslušnost je zaboravljena skroz. Što kaže poslušnost, da osjećaš da budeš poslušan i da neko... Pa potencira se prava, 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 ali da bi ta prava postojala, postoji obaveza da se poštuju nečija druga prava, znate. Dobro, a kad ste vi čuli u poslednje vreme da bilo ko priča o bilo kakvoj poslušnosti? To je nešto sramno. Biti poslušan je sramno. Ja ne mislim da je tako. Ne, ona kaže, to je služenje nečemu. Jeste. To je ono sluga. Da sramota je biti ljubazan i bilo što pozitivno i normalno. A i to je poslušnost, biti ljubana. Pa i to je vrsta poslušnosti. To vam je vrsta poslušnosti. Jeste, ali je lepa poslušnost. Ja stvarno ne vidim kako bi moglo da funkcioniše. A evo, što kažete o porastu nasilja, pa evo i danas isto. Znači, svakog dana ljudi, ja ne znam da ste primetili, poslednje tri meseca, svakog dana bude neka vest o nekom nasilju u porodici. Sve drastičnije od drastičnijeg. Evo, ovaj otac koji jeste, čuli ovo za strašno. Ali najgore što ja mislim da se to zaista dosta dešava. Da podmiri dete sa poslednjim potrebama, žena ga ostavila, ubio dete pa ubio sebe. Mislim, to su... Takve su vesti da prosto nepodnošljivo više, zaista slušati. Pomenula si jednu temu, ona je jako ozbiljna. Teo sam tebe da pitam. Koliko ima, a znate svi to, verovatno iz okruženja šireg, kad se dogodi to da je dete ima posebne potrebe, da uglavnom muškarci ostavljaju majke sa decom, je li tako? Da, evo ovde se desilo suprotno. Ovde je majka ostavila oca. I kako to onda rešavate? Ima i tih situacija gde majka ostavi decu ocu na staranje. Otac to prihvati, sud to potvrdi i majka je dužna da daje izdržavanje za tu decu ocu. A to je ređe, je li da nego? Pa ređe je, ali ima. Imali smo čak par slučaja u kancelariji takvih. Znači, jer jednostavno, eto, majka je tako htela, otac je prihvatio i to je to bitno. Pa želela da bude slobodna. Pa pretpostavljam, ali nije moje... Mislim da je mnogo njima teže. Ja sam direktor ustanove, jeli, deca sa posljednjima. Javio se reži i jedan crnoputi čovek koji peva tvoju pesmu. Sad ćemo da čujem. You want me to sing Mickey Mulan again? Mickey Mulan? Oh, that's God! Mickey Mia, hey! You want me to sing Mickey? Ja sam te slagala, bravo, režio! Ali nije samo to, ali pazi, u posljednje vreme toliko se potražiš na YouTube-u, toliko naših pesama, očigledno ovaj ritam ih nosi. To su sve i žuti, crni, beli, mulati. Svi živi. Devojke igru prešaju u Japanu. I Miki i Mila, ne? Sve, Miki, pa na koreografiji. A dobro, po čemu je bio? Čemu je ta pa loša pesma? Kako se zvala? Milijardu su imali Koreanac, onaj, kako se zvijela? A čekaj. Kangnam Style, kako se zvala? Kangnam Style. Da, da, da. Po čemu je ta pesma bolja? Prekinuo sam te, izvinjala sam, Ljiljo. Ja mislim da je, pošto sam ja direktor ustanove, jeli, gde se leče deca sa posebnim potrebama, ima raznih situacija što se tiče nošenja tereta. Taj teret je, mislim, ponekad preveliki. Naravno, čovek često razmišlja o tome da nema opravdanja, jer ta deca još nose veći teret, jer teret bolesti je užasan. Ponekad teret izolacije od druge dece koja posmatraju tu decu potpuno drugim očima je takođe veliki. Roditelji često problemi ponekad postanu preveliki. Mi imamo očekivanja, imamo čak i iluzije da treba uvek, ja se slažem da treba uvek do kraja ostati. I u teškim situacijama i brak i podrazumeva ono u dobru i zlu. Slažem se. Neki ljudi ne mogu da izdrže. Kako to češće radi? Očevi češće napuštaju ili... Ja sam često u poslednje vreme viđala majke, moram da priznam. Često. To ne znači da je to često. Ali nekako su do mene više stizale ili su me možda više pogađale. Zbog tog projektivnog mehanizma. Znate, čovek očekuje da je majka ta
koja uvek mora da ostane. I to onda postane upadljivo. Možda više ima sigurno muškaraca, ja pretpostavljam, logično bi bilo da više ima. Ali ja nekako čini mi se da sam više zapažala, jer vi iz gomile informacije uvek izvučete onu informaciju koja vas negde najviše iznenadi. I zaboli, da. I zaboli, jeste. Ja mogu da primetim, ako primetim, nije ni važno, ja nisam baš u tom, a više možda putuješ. Da, da. Majke beže od teškog života, onda su samo da ostave, jer ne mogu da podnesu muževe kakvi su oni. Pa nije slučajno da se toliko ubijaju žene, da se toliko... Imam samo na veze nekoga, ver, samo da čujem. Aha, izvin. Ništa nastaviću. Halo? Halo? Jel se čujemo? Dobro, izgleda da je... Što kaže, pukla veza. Da, nego govorili smo o deci sa posebnim potrebama. Koji roditelji pre, da li majka ili otac ostave? To već drugo, ali naravno da majka ne sme da ostavi dete. Pa ne sme ni jedan ni drugo, mislim. Pa, ali nekako oni se izvuku, muškarci se izvuku i ostave. Ima ja sam, toga ja dosta. Imam okruženje, uglavnom su žene, ovo muškarci bili. Pa ja bih se složila sa Vanjom, a i u prilici sam da gledam gore, živim gde je ona ustanova za decu sa posebnim potrebama na Dedinju. Aha, dobro, to je kao dnevni boravak ili šta? Masovno mislim da majke, ne mislim, nego vidim. Da majke dolaze. Jer sam i putovala što prevozom, što u prevozu, da više majke su sa takvom decom nego... Pa dobro, teret majke je u svim civilizacijama. A složila bi se sa gospođom, zašto vam je zapalo za oči, verovatno žene, zato što... Ne mogu da zamislim, može da mi se dogodi šta god, ali moje dete nikada ne bih ostavila. I zato mislim da tako... To su velika očekivanja, da. Velika su očekivanja od žena. Baš su velika u tom smislu. Ajde se vratimo sa ove... Da se vratimo tebi. Velika i za roditelje, jednako kao i za decu. Recimo sad, jeste razmišljali o ovome, da li će biti više braku ili manje, šta mislite posle... Pa godine dana je već od kad smo praktično godine i 10 dana. Biće jako manje. Jako manje. Jako manje brakova. Već ima manje, ali? Ma naravno, i neki stavovi su zauzeti. Znate, ja sam pričala, ne znam sa gospodom, s kim sam pričala još pre nego što je počela emisija, dok sam radila, tako sam da li vaspitana ili sam mislila da sam, radim u državnoj službi, ja sam sluga u ovoj državi. Sluga koju vi svi plaćate. Vi me plaćate kroz porez. I kada dođete u moju službu, vi morate da izađete zadovoljni. Imala sam slučajeve kada ljudi sa ulice, bukvalno sa ulice, pokupili su saobraćajca da im bude kum. To mene ne treba da interesuje. Oni su došli sa urednim papirima. Meni je to bitno. Niste u braku, nije u braku, nema bigamije, papiri uredni i oni žele sada da se venčaju. I ja sada šta kažem? Ne može, nije nam dan za venčanje. Odakle mi pravo? Da, naravno. Odakle pravo službeniku? I stalno sam ponavljala svojim kolegama. Ne zato što sam sada u penziji, pa Bože moj, ja sam sada anđeo koji nije grešio. Verovatno sam ja grešila. Ali svi kada sedimo, zasednemo u tu stolicu, fotelju, bilo kako je nazovemo, opštinsku ili republičku ili bilo koju, mi smo bogovi. Pa nismo bogovi. To svaki zaposleni treba da ima u glavi. I onda se... Ko je zbog koga? Da li građani zbog vas ili vi zbog građana? Naravno, ja sam tu zbog građanina. On je došao i rekao, ja sada hoću da se venčam. Ja kažem, i u čemu je problem? I on me sada gleda i otprilike, ova nije normalna. Ja kažem, može. Knjigu pod mišku, idem u salu i venčam ljude. I šta sam uradio? Pa napravila sam jedno dobro delo. Ja mislim da sam napravila dobro delo, a na njima je... Da ga održe, što kažeš. Da li da ga održe ili da ga ne održe. Ja sam im poželela svu sreću ovog sveta. Svakom. Imala sam prilike kada moji fotografi, dok su fotografisali sa onim velikim aparatima, znate, pa gura me u leđa sad. Ja kažem, čemu je problem kad sam završila venčanje? Pa šta si, bre, odužila to? Ispred mene su bili Romi. Ja sam govorila tekst Duška Radovića. Ja sam odmah, kada sam postala matičar, potrudila se da naučim na pameti i
ceo radni vek izgovarala napamet stihove. Čućemo ga u drugom delu emisije. Moramo da ga čujemo. I onda me on gura, ko što njima čitaš tekst Duška Radovića? Ja kažem, sram te bilo. Pa oni su isto tako najsrećniji danas, jer se žene, ona se udaje, ona se ženi. Ja ću da ih lišim tog zadovoljstva. Ne, ne, za mene su potpuno, verujte, venčala sam, sada znam njegovo ime i prezime, čistača ulice koje je sa Starog Grada, do predsednika države u to vreme Borisa Tadića. Znači, potpuno su ministri u demokratskoj vladi, ovi, ambasadori, oni, svi su mi potpuno, sve sam ispoštovala. Tako je. Kao ovog čistača, tako sam ispoštovala i predsednika. Prema tome... I čiji je brak duže trajao? Njegov traje i dalje, ako pitate. Od ovih čistača? Svi. Svi traju. Jer oni dolaze kasnije da uzmu izvod za jedno dete, za drugo dete, za treće dete, da mu pišem molbu, ne znam, treba mu socijalna pomoć, ovo. Oni matičara, kada im to dozvolite, a ja sam im dozvolila da budem njihova, i onda dođu, za svaki savjet dođu da pitaju. Zato što je razlog skup, to ću pitati. Ja sam bila jako srećna zbog toga. Ne, ne, pa sporazumni, gde je bio sporazumni razvod, bio pa šta to. Jel su skupi razvode? Pa nisu, ta tarifa. Ne pitan tebe zbog tarife, nego mislim koliko košta njih. Nisu samo živaca i ostalo, nego... Zavisi opet od ljudi. Sporazumni je najjeftiniji, najbezbolniji, brzo se završava, najmanje je taksa prema državi. Ako se ide po tužbi, pa se nagomilaju ročišta, pa se nagomilaju veštačenja, može da bude i skupo. Ali živci su tu... Najskuplji. Sama tarifa advokatska je mnogo više za neke druge stvari nego za izlazak na razvod, ali ti ljudi koji to prolaze... To stvarno, kad ih pratiš, kad krenu, pa ide prema kraju. To su sve istrošene i istrošene, pretpostavljam. Zavisi... Od čovjeka do čovjeka, neko jednostavno hoće da produži tu svoju agoniju do kraja, da dokaže da je u pravu, a suština priča kod razvoda nema ko je u pravu, ko nije u pravu. Znači, kod nas može da se razvede ko hoće, nema krivice. Da. Nikakve. Nije bitno ko je bio kriv, da li je neko varao, da li nije. Brak se razvodi, to je činjenica. Da. A ovo ostalo, to se nekad davno tražilo u našem pravu, to se i dalje traži u crkvenom pravu, pravoslavnom za razvod, jer je u crkvenom pravoslavnom pravu moguć razvod, ali zahteva krivicu na strani onoga od koga se traži razvod. To je prosto da ljudi kako to shvate. Ja bih ipak potencirao ono bolje, dobar razvod nego loš brak. Bez obzira na sve... Jednostavno, neka ljubav traje večno, kod nekog ljubav ne traje večno. Kod Vanje i kod mene večno traje ljubav. Boga mi je dugo. Boga mi Vanja. Skoro pola veka. Kad bi se ugledali svi na nas, bilo bi najdanja. Bolje da ne govorimo ove godine. Evo sad, ima neko na vezi, samo izvinjam se, pa ćemo gore da nastavimo. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste zvali. Ovde ja sam trebujući. Recite... Želela bih svima prijatno popodne. Meni je danas rođendan, 41 godina braka. Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Volim te, volim, ti si moje blago. Dosta. A ne, ko bi to trebao da otpeva? Muž? Pa... Nije važno, evo ja sam, umjesto muža. Dobro, dobro. Recite mi, kako se tako da traje toliko dugo brak? Šta je sve bilo potrebno? Koja odricanja? Koliko ljubavi, a koliko nečeg drugog? I trpljenja, je li tako? Da, treba pomalo, treba i onda bude sve najbolje. A recite mi, imate decu? Imam. Koliko? Imam dva sina, jedan je, kako da vam kažem, dete sa posebnim potrebama. Dobro. Što koleginica kaže, a jedan je živ i zdrav, pa radi u Ljubljani. Dobro, a recite mi, je li on oženjen? Nije. Dobro, mislio sam zbog mladenaca, pa zato ove pitam. Nije, ali ja slavim mladenice svake godine, tako da sam mi problem. On je rođen na nas. A jel mu se penjete na glavu? Što se ne ženiš? Jel ga pitate? Pa penjim mu se malo, pošto nije od sad sreći u Srbiji, ne mogu i korona je i tako malo. A
A priželjkujete da se oženi u Sloveniji ili u Srbiji? Pa... Samo da se oženi. Samo da se oženi. Samo da se oženi. Slovačina i Bosna i Bosna i Bosna i Bosna i Bosna i Bosna. A šta mu je to, šta je on to tražio, pa se nije oženio do sad, a toliko ima devojaka? Pa, išao je trbuhom za kruhom, tako nalazio devojke. Dobro. A, pošto smo govorili malo pre, kad već imate dete sa posebnim potrebama, sad mi recite, kako vi razmišljate o ljudima koji dignu ruke u takve dece? Pa, za mene je to jako strašno. Da. Tu decu trebaš paziti, najprije da budu pod kućom, a ne u ustanovama. Da. Da budu sve od sebe, eto, da i oni žive. Da osete ljubav ovih najbližih. To volim što lako. Da. Recite, recite, gospodine. Pa ne znam šta bi rekla, malo sam uzbuđena što sam vas dobila, nikada se dobila, nisam ni verovala da će dobiti. Dobro, ja kažu, hvala prvo što ste zvali. Kažu, koliko je nama teško s nekim takvim, njemu je 4 puta teže, ali tako je? Jeste. Kažu, posebno sa ljudima svojima koji imaju psihičke smetnje. Kaže, mi smo nervozni, kaže, a da si u njegove kože, on 4 puta je jači intenzitet. To sam čuo nedavno i stvarno deluje strašno. I govori samo nam koliko moramo da budemo strpljivi, pažljivi kad razgovaramo s takvim ljudima. Mogu zamislim kako je bilo ove supruge, ova gospođa kada je slušala ovaj prethodni deo, 47 godina brak. Svaka čast, gospođo, još jednom. Prekinuli ste te, Gordana, malo. Izvini. Htjela sam samo da se nadovežem, gospodin, kada je govorio o razvodima, mada nije... Da. To ne, čak ne volim da pričam o tome, ali sam bila svedok dok sam radila koliko je bilo nesrećnog sveta, pogotovo ženskog sveta, koji dođe i prolazi torturu Centra za socijalni rad. Da. Taj Centar za socijalni rad je sebi dao mnogo veliko pravo umesto da napiše mišljenje i da se tu završi, evo, vi ćete da me ispravite ako nisam u pravu, a oni se upuštaju da budu sudije, da oni određuju ko je kriv, ko je prav, pa tu nastaje haos, pa to traje pola godine, pa to traje godinu dana. Tako da mislim da bi možda čak sud i pre presudio i doneo presud o razvodu braka da kada bi centar radio pravilno svoj posao. Je li ovo istina, mi održa? Kako da vam kažem, problem je i tekakav. Pogotovo zbog veličine Beograda i smanjenih kapaciteta tih centara za socijalni rad, jer prosto imate grad od 2 miliona ljudi i za sve to mora da se da mišljenje. S druge strane, problem je što u zakonu piše da centar mora da se konsultuje i da sudija jednostavno bez te konsultacije i mišljenja ne može doneti odluku. Ali samo da da mišljenje. Sudija ima slobodu da donese odluku i kontra od tog mišljenja, zato što postoje i drugi veštaci koji bi eventualno mogli da daju svoj sud o tome. Mada, da, činjenica da i mi u praksi imamo dosta problema sa jednostavno brzinom rada, a ponekad i sa ishodom tih odluka, ali generalno u 90% slučajeva je očekivajuća ta odluka. Sad je možda treba malo sačekati zbog sporosti, manjka ljudstva. Pa meni je ovo upravo tragedija, jeli? Kada hoće da se uzmu, onda mogu da dođu i sa policajcem, jel tako? Da im bude sve dobro. Niko ne pita da li su oni sposobni, da li oni tako. A kad se razvode, tu se mnogo sad faktora odjednom umeša i napravi se jedno zamešateljstvo, prosto neverovatno. Zato što ljudi ulaze definitivno u fazi razvoda, bude mnogo odjednom se stvori od jedne konfliktne teme, a to je uglavnom neslaganje karaktera i razna dešavanja koja proizilaze iz te neusaglašenosti i odjednom se stvori 1000 mogućih tema i 1000 mogućih bolnih tački i razvod postane bojno polje gde se vode bitke kao ono rat rouzovih, znate, pa se popenju na luster, pa onda padnu oboje sa lustera, ako znate o čemu pričamo. Da, a jedna deca što pate sve vreme... Onda to bude jedna opšta tragedija, jer deca uvek gledaju obrasce svojih roditelja. Naravno. Obrasce u svakom trenutku. Mi mislimo, nas deca gledaju svakog trenutka i nije bitno ono o čemu mi pričamo. Jer meni često ljudi... Kako se ponašamo. Tačno, uopšte nije bitno. Neverbalno, odnosno, neverbalno ponašanje je mnogo bitnije od verbalnog. Meni je 1000 puta majke govore kao,
ja ne znam, toliko, kaže, kao, toliko je mnogo pričala da ne zna kako ta priča nije urodila plodom. Ja pitam, a šta si ti radila? Mislim, jedno je pričati, moguće jedno da pričaš, a drugo da radiš. A da je ono čuveno kao roditelji, nemoj to, onda uđu spavaću sobu, čuješ kako psuju jedno drugo. Te još sad te zamoli, Gordana, se ti sećaš onoga što si čitala, ti sećaš nekoliko godina u braku. Kako? Što si čitala mladencima? A da, pa ja moram da priznam da sam uvek, sad možda to nije po PS-u, ali nije mi bilo drago da čitam zakon, znate. Uglavnom sam govorila na pamet i zakon i tekst Duška Radovića, ali sam mislila da u tom trenutku nikome nije stalo. Zamislite kada imam 700 zvanica, 800 zvanica i ja sada počinjem sa zakonom. Znate, po članu ovom, po članu onom. Pa dobro, to će da radi gospodin advokat. Kad dođemo do njega. Kada dođe do toga, da. Ali moram da se pohvalim, ipak dve velike imperije na ovim prostorima, to su Karići i Miškovići, taj brak je na snazi, ja im želim još tri puta po toliko. Je bilo 700 i 700 gosti u sjedne, s druge strane. Da, da, bilo je jako puno i to bilo je zaista prelepo venčanje. Oni su ljudi u braku. Ali, kažem, uvek volim više tekst Duška Radovića. Koji je i napisan. Jel ga imaš u glavi sad? Kako da ne? Ajde, reći ga, evo ti. Brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga vi sami, lepše i humanije nego što bilo koji zakon to može da predvidi. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite s uverenjem da ste danas obavili jedan od najlepših i najvažnijih poslova u životu. I onda pa neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Ja sam malo skratila. A vidi osmeh svima na licu. Da. Pa lepo. Čak se i Lili vidi koja drži ovu. A zamislite, kažem, zakon bi ih ostavila za neku drugu priliku, jer oni znaju, možemo, recimo, kada dođu mladenci da zakažu venčanje, pa onda daćemo im kopiju zakona, pa neka vide šta će. Imaće vremena za zakon. Kome je stalo do tada, do zakona nije. Evo sve za pitanje, sve popričamo, dakle, o ovom vremenu sada. Mi smo narod koji je naučio da se ljubi, da se njuška, da se pozdravljamo. Sad recite, kako je sad ovi mladi ljudi, mi do duše ne možemo da budemo napadači sa njom, tako? Mi smo dugo brav. Kako je njima sad, u stvari, nemaju prvo zatvoreni svoj objekti? Kako ljudi dođu u kontakt uopšte? Interesuju jedino na daljinu, ili tako? Kako bi se to zvalo ova... I ova ljubavna distanca, jel? Ja mislim da oni nađu načina to što mi ne znamo da oni nađu načina. Dobro. Ljudi se preko Facebooka. Mislim da više zna ova naša generacija nego... Pa da, iz te društvene mreže i to. I zato sam i rekla malo pre da mislim da će u stvari tek biti eksplozija venčanja i svadbi, pošto mnoge mlade devojke i danas vole da se ono venčaju u belom, ali tako da zgarze muža na... Uspomena jednom u životu ostaje. Jeste, da ih sluša. Tako da svi ovi koji čekaju sad da te trenutke, oni će se verovatno naglo venčavati pošto prođu ove mere, pošto se izborimo sa koronom. A kako sad sa upoznavanjem? To je problem veliki. A lako će da se upoznaje preko tih društvenih mreža. Ja dok sam radila, imala sam poznanstva preko interneta su se upoznavali i da znate da i ti brakovi su se održavali. Ja sam prosto negovala te brakove jer sam napisala na koricama da je preko interneta bilo poznanstvo ili na aerodromu. Slučajno su se upoznali na aerodromu negde u belom svetu, što bih ja rekla svugde. Ne možete da verujete gde se sve ljudi upoznaju. A najčudnije poznanstvo koje ste čuli? Pa baš upravo sam pomenula aerodrom gde je devojka, naša devojka je išla na lečenje negde. Ja mislim da je to bila Kosta Rika ili nemojte me držati za reč. Uglavnom, ona se upoznala, znači poluslepa, ona se upoznala na tom nekom aerodromu i dovela je dečka stranca i venčali su se u mojoj opštini. Kako su oni verovali jedno drugo da su dobri jedno drugo. To se prepoznaje prema očima, prema priči, prema... Da, ali... To nije bilo laži i prevare. Ima nevjerojatno. Imam jednog prijatelja koji je nastradao na ratištu, slepio. On se takav oženio, ima troje deca.
Ne znam da li bi mu bilo drago da mu pomenem ime iz unutrašnjosti, nije iz Beograda, ali je fantastična priča. Mislim, i oni se toliko vole, imaju troje dece, tri devojčice. To je hrabrost. Ja to volim. Ja pretpostavljam, kada je ljubav u pitanju, govori se o hrabrosti. Govori se ili nekog... Ali dobro, ima svačega ljudi razmišljaju, ali to je za poštovanje te gospođe ili uopšte nekog gospodina koji je našao kao takvu suprugu ili nešto. To je stvarno, njima treba odati počast. Moja lično, moje mišljenje. On zna na koga mi se pozdravljeni. Znaju oni. Kaže mi ovo upoznavanje preko interneta. Jesi imao takve slučajeve da... Imam. Mislim, znam da postoje to. Ne, mislim se da li si ih imao zbog razvoda. Jesu došli kod vas posle? Ne. Nisu, dobro je. Ja sam uvek mislio da su tu laži i prevare. Ne. Svugde su laži i prevare, ne mora neko da vas vara preko interneta. Može da vas laže gledajući u oči, to je normalno. Pa ne, mislio sam tuđu sliku i ono, daš, pa se nađu ovaj... A pa dobro, pa pretpostavljam da ima toga. Dobro, ali kad se vide, onda se ne uzmu. Ja kažem, ovo što je rekao Duško Radović, to je suština priče. Znači, kad zakon krene da mu uređuje brak, to je gotovo. Zakon i nije tu da uredi brak. Zakon je tu da uredi da... Da uredi razvod. Jednostavno, da uredi da taj rastanak ide što lakše. Znači, on je više za onaj drugi deo. Pa da. Za onaj nepoželjni deo braka. Jer jednostavno, zakoni ne mogu, koliko god ih dobro napisali, da urede svaku česticu ljudskog ponašanja. Postoji nešto što se zove kućno vaspitanje, moral, stari običaj, sve to čovjek mora da primenjuje. Zakoni su tu da se napravi jedna granica dokle baš ono ne sme. I kad dođu kod nas, to je već da, znači, eto, nisu uspeli sami da urede. To je već kraj. Vanja, mislila sam da vam kažem, to sam već bezbroj puta, kad god sam bila u prilici da razgovaram sa novinarima, ja sam inicirala moju lepu priču i stalno sam ponavljala, molim vas, dajte pravite priče, ne samo sa mnom, ja sam prepuna prelepih priča, ali ja nisam jedina matičarka u ovom gradu, imate matičara koliko nećete. Pravite lepe priče na raznoraznim televizijama, ovo se odnosi na sve televizije, a nekako uključimo televizor, mi vidimo ko je koga ubio, ko je zaklao, ko je prebio, pa to je strašno. Pa to je strašno koliko negativnih stvari ima na televiziji. Ali lepih priča, prepričavanje, znači divnih, kao što sam malo pre ispričala vam priču od 1940. koje godine, kada su se dvoje studenta za vreme studija zavoleli u Sarajevu. I naravno, neko je pokušao, devojke su pokušale da joj omete tu vezu njenu, zato što su bili izuzetno lepi. Jer zaista, kada su došli da sklope brak, oni su imali 70 i nešto godina, nekoliko godina, oni su izgledali fantastično. Ja posjedujem i sada njihove fotografije. Oni su prekinuli da se zabavljaju. Sad vraćamo se nazad u Sarajevo. U Sarajevo se vraćamo. Prekinuli su da se zabavljaju. Došao je rat i svako je otišao na svoju stranu. Posle rata on se oženio, ona se udala. Svaki je zasnovao svoju porodicu da bi, znači, 90, ja mislim da je to bilo 90 i neke godine, tačno, kada su se oni pojavili u mojoj kancelariji sa željom da sklope brak. Ja sam bila oduševljena jer sam gospodina znala iz prethodne službe gde sam radila i onda su mi ispričali tu svoju priču. Ona je sedela u kući i čula je njegov glas, bila je okrenuta prema televizoru, a on je govorio na televiziji i rekla je, to je moj braca. Kako su se pronašli, on je uredio da se pronađu, uzeli su se, 9 godina su živeli u presrećnom braku, venčali su se 17. decembra i svake godine su dolazili sa kolačima. Naravno, moja služba je slavila mladence svakog 17. decembra. Zamolit ću se posljednjih nekih čudnih venčanja, sad za to dok razgovaram sa Verom. Vrti si neobična za sve te strade po dužini ove braka. Zašto je to tako na stradi brzo to prođe ili ne prođu ljubavi? Jer se oni uzimaju zbog toga kad su ove dvoje poznatih pa da pojačaju tu svoju poznatost, što bi se reklo time što su zajedno ili nešto drugo u pitanju? Pa ne mora da znači, ako se uzmu kolege kao pevačica i pevač, za pevačicu
I je uvek dobro da ima nekoga pored sebe, ili harmonikaš, ili muzičar, nije bitno, jer to je mnogo drugačije. Imaš neku čvrstinu, stabilnost, imaš leđa neka iza sebe, a muškarci, oni gledaju što lepšu da imaju devojku, ženu, a i nekako i financijski da bude super. Tako da, ali mislim da nemamo vremena za neko upoznavanje drugih. A to se trebate pitati. Onda ste osuđeni se na eslamsko upoznavanje. Tako je. E sad mi kaže, jel ti si neobično poduženi brak u tome? Pa nisu baš ti... Na moju sreću jesam, što je to nešto neuspešno. Ja se divim i ponosim što imam toliko godina, što sam toliko godina u braku i naš brak je kao da tek sad počinjemo taj brak. Pun ljubavi. Ti si jedini pevač u kojoj nisam čuo nijedan trač vezan ovaj... Pa neće ni čuti, taj se film ne snima i neće nikad zaigrati. Ali smislit će ti oni nešto, znaš? Ne. Mogu da smisle šta hoće, ali svi znaju ko smo mi, kakvi smo, kao ljudi, kao kolege, kao... I, ima smišljenje šta. Pa mene su već udavali za nekog pokojnika, ali pre 10 godina. Pokojnika koji je umro pre 10 godina, pa ti vidi. I kakav je muž loš, jel? Ko? Taj pokojnik. Smiren, jel da? Koga uopšte ne znam. Smiren, halo, izvolite. Iz Pančeva neki, ali od Pančeva neko mesto tamo, izvinite. Izvolite, halo. Halo, dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Molim takođe, hvala vama što prihvatate poziv. Htio bih o toj temi da pričam, zato što me malo boli. Recite. Radi se o mom slučaju, odnosno o sinu mome koji je u Moskvi zaljubio se internet ljubav. Aha. Koji ste rekli. Pa onda bi htio pričat, rastala se ta ljubav, oni su tamo veoma to dobro regulisali, ako nemate dece, onda to razvod ide sporazumno i to se kao neki matični ured za razvod bračnih parova, i jednostavno se to dobije se neko rešenje, odnosno odluka koja bi trebala da zamenjuje sudsko rešenje. Dobro. E, kad sam ja htio, kao punomoćenik moga sina i u Mokri, da ovde izvadim uverenje o slobodnom bračnom stanju, a osnovu tog dokumenta, glatko su me odbili. Meni je bilo čudno, pravno, nepismeno u čoveku, malo mi nelogično. I onda sam ja tako se rvao jedno pola godine, od vrata do vrata. Malo sam tvrdoglav, pa nisam htio da popustim. I išao sam do kraja, išao sam kod zaštitnika građanskih prava, podnio zahtjev matičnom uredu Novi Sad, toj službi nekoj, pa išao u Beograd. Svi su mi odgovorili, ne, vi morate tražiti od suda potvrdu da je taj dokument ispravan. Meni je bilo nelogično, među odem ja u ambasadu Rusije u Beograd i oni mi kažu, na osnovu sporazuma o 68. godine između SSR-a i SFRJ, dokument izdat na jednoj strani prizna se kao i dokument s druge strane. Aha. On je validan i ne treba nikakvi dodatni dokument da bi se priznao taj dokument o razvodu braka. Ja sam ponosan, odem u OPEP-u, u matičnu službu, njima se diže kosa, a meni se još više diže. Pa i mislio sam da sam rješio problem, on se samo nasmije i kaže, od toga nema ništa. Bacite taj papir, to mi više ne vrijedi, to mi prizna. I kako se završilo? Očajan, šta ću kuću, obratio se advokatu, advokat kaže da, tačno 200 evra, to će otprilike košta toliko, ja moram podnijeti tužbu sudu za priznanje strane presude, to traje. Međutim, znam, podnijem sam ja sam tužbu, evo, 2,5 godine čekam rešenje od suda o priznanju strane presude. Moj sin, na drugu priliku, međutim, snaja mi ta druga pobjegla čekajući našu birokratiju da priznaju da je moj sin. A recite mi, koliko je bio u braku s tom gospođom? Bio je 4 godine. A je li ona Ruskinja, jel? Da, Ruskinja, Moskovljanka. A šta je, nisu mogli da se nađu? Čemu? Mentaliteti? Da, mentalitet, upravo to. I miješanje njenih roditelja u brak i tako. Aha, jesu imali dece? Ne. Ne, zato sam napomenuo, tamo je razvod veoma jednostavna, ako nemate imovinu za deobu i decu. Eto, vidite kako je ispalo jednostavno, 2,5 godine. Je li imaš advokat? Pitanje ili ti jasno sve?
Ne, ja sam je sveko dana... Ne, ne, vi ne, pitam advokata. Da požalim institucije matičnog ureda Novog Sada, odnosno Srbije. Pa jednostavno nedopustivo da samovolja vlada u tim institucijama. Znate, mi patim kao građani. Da. Imamo problema. Mi smo i svi pravnici i advokati. Mi smo pravno upućeni. Moram nešto da vas pitam. Kako ga je ta toliko volala ako nije mogla sačeka ova druga, tu sudsku osudu? Ali kako će čekat dvije godine, sin mi ne donosi dokument da je slobodnog bračnog stanja. Mislim da postoji sin. A ona rešila na suda. A ona rešila na suda. Hvala što ste zvali. Molim se, svako dobro, pozdravljam sve. Evo da pitam Gordana. Gordana, najčudnija mesta na kojima si čitala ljudi? Najčudnija mesta gde sam venčavala. Pa prosto nema mesta u ovom gradu. Prosto ne postoji mesto. Od Zološkog vrta... Če, koga ste tamo? Koga ste me čavljali? Bio je živ Vuk Bojović, dozvolio nam je. Ja znam da se tamo, da je ona majmunica se jedna porodila tamo, to znam, ali tako je bilo. Doveli su pravo akušera. Akušera, da je. Posledno da nije bio neki brak, da prosti... Ne, ne, imali smo pravo venčanje i pravo svadba i sve je bilo po... A nije bilo u kavizu? Ne, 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 ne. Odmah ga je žena strpala u kavizu. Pa onda u ringu, recimo, u bokserskom ringu, pa onda u avionu, pa... Venčavala sam na kruzeru zapravo, ali ljudi su morali da dođu u Beograd. Ja nemam pravo van Beograda da sklopim brak. Znači, oni moraju da dođu da sklope brak kod mene, pa onda sam 10 dana onako baš lepo se provela na kruzeru po Sredozemnom moru i tamo sam sa kapetanom. Tamo smo već pravili plagijat kao kobajagi. Da. I jedno mnogo najlepše zapravo jedno venčanje koje sam imala, to je naša je devojka i venčala sam njenu sestru pre nekoliko godina, mlađu, i onda me ona pozvala i rekla, e pa sad se udaje Jelena, venčat će te, ja kažem, po dobro, nema problema, ne znajući šta ona želi. Kada sam čula da trebam da odem u Rim, da je venčam, ja kažem, ja oba mnogo mi je žao, ja bih drage volje, ali ja ne smem, nemam pravo da to uradim. Ona kaže ovako, ali vrlo je elokventna devojka i zna šta hoće, kaže, daj vam 24 sata da smislite kako da to napravite. Ja onako dumam da bi joj sutra dan javila, ja kažem, pa lepo, neka oni dođu ovde, pošto je advokat u pitanju, mladoženja, Italijan, moraju da dođu ovde da sklope brak, pa onda možemo da idemo gde god hoćete. Oni su došli privatnim svojim avionom iz Rima, venčali se ovde, pokupili mene i fotografa i onda smo mi otišli u Rim. I u Rimu, ja sve vreme razmišljam, Bože, Italijan, pa neće da se venča pred njegovim matičarem, pa neće u njihovoj crkvi. Da li je ovaj igra kolo ovde? Ovde su mu priredili naravno i muziku i kolo i pogače i u narodnoj nošnji ih dočekali, šta da vam kažem, spektakl neviđen. Neki Srbenda. Pa nije. Nije pravi Italijan. Pravi Italijan. Primio se. A zavisite, sad nas devetoro je išlo privatnim avionom, a kada sam tamo došla, videla sam trubač, ovaj naš najpoznatiji Dejan Petrović. On je došao sa svojim... To venčanje je bilo i snova. Na jednom brdu u Rimu, kao dnevna soba, ta jedna livada, da tako kažem, gde su bile postavljene mali šatorčići i onda je naš roštilj, naša šljivovica i sve naše. To venčanje je bilo i snova. A uveče oko 11 sati je bila mladenačka torta i onda se Dejan pojavio sa njih 15. Kad su oni krenuli, Italijani su bukvalno popadali ispod stolova. Zamislite kad je zagrmelo tih 15 trubača. To je bilo velelepno. Znači, ova ga je naša pripremila u stvari za sve. Naša. Uzela ga pod svoje. Naša Jelena ga je uzela, Italijana, pod svoje. I to je toliko bilo lepo venčanje sa... Mislim, sa svih kontinenta su bili ljudi prisutni. Kad uzmeš nekad, kažeš, imaš veliki kofer u kome ti se nalaze sve slike, pisma, ima li nešto na što si zaboravila pa se iznenadiš?
Pa ne, nisam ništa od toga, verujte mi, nisam zaboravila, samo se podsjetim jer ja u početku, pre nego što su krenuli kompjuteri, ja sam pisala tako te, da kažem, tako te važne, važne face, što bi moja unuka rekla, bako, važne face. Pa jedno veče kada sam venčavala, to sam pričala nedavno, neverovatno, Beograd je jako mali grad, unuk od gospodina Tumbakovića, unuka, ide sa mojim unukom u razred. I sada ja sam bila na nekom venčanju gde je gospodin Ljubiša Tumbaković bio kum, a ja ne znam ko je Ljubiša Tumbaković jer nisam iz sporta. Da, ali sam te fotografije stavila na sto kako sam kasno došla. I ujutru moja čerka, koja je zeta, oni partizanovci, ona je videla te fotografije i počela da urla po kući. Tumba, tumba, šta sad ova tumba, rekao, šta se tumba? Ja kažem, Tanja, o čemu se radi? Mama, pa vidiš li da je Tumbaković? Pa ko je Tumbaković? Rekli su da će da me upišu u sportsku školu, da naučim. A za koga inače radiješ? Za Zvezdu, ili? Ma navijam za Partizan. A kako smeš? A navijam i za Zvezdu, zato što moj mali unuk trener. A drugi tim, iskreno rečeno, svaki pametan navijač u ovoj zemlji mora da ima, da navija za svoj drugi tim. Za mene je Zvezda drugi tim. Pa dobro. Ja samo kad igram sa Zvezdom, volim da ih pobedim. Ja sam Partizanovci. Zamislite, jedna čerka Partizanovci, ovi drugi zvezdaši. A moji su blizanci, jedan Partizanovci, jedan zvezdaš. Možete zamisliti? Da li je moguće? To su smisli samo da bi mogli da se biju, naravno. Da bi mogli da se... Vidite koliko nam nedostaje ova veselja. Vidite kada to beš imao. Imam sve na snimak, pa ćete vidjeti ovo veselje u spomenik ovome. Uz spomenik Stefanu Nemanji. Vidimo da li je to... A da, to sam videla. Koliko nam nedostaje. Šta mislite, šta je? Ovo ljudi se bune protiv nečega ili se vesele? Ma vesele, brek, šta se bune? Kako može da se buni u školu? Onda bi oni zviždali i pisali parole koje nisu dosledne televizijama. Znači, ovo se vesele i drago im je i svima je nama drago da imamo jedan takav spomen. Zašto da ne? Ali kažu da smo mi jedina svetu koji imamo ta narodna igra da se ljudi drže za ruke, ili tako? Pa dobro, nismo jedini, ali smo retki stvarno. Naše kolo jeste... Ušlo kao deo kulturne baštine. Jeste deo kulturne baštine, ali uz ovu muziku koju se igra imate ritmove neke koji su specifični i zato je različito od onih nekih plesova koji su isto kolektivni, ali ne prave prave krugove, nego su podeljeni u delovima. A naše kole mora za ruku. Jeste, ja mislim, ovo slave proće. Tamo su već stiskavci, bre, kad si igra. A proje kako bih to gleda fantastično. Nikako lepo, da. Do duše, znaš sad... Niko nikoga ne dira, može korona, ne smeta. Metar od tamo ovaj. A bezbednost, ako bi nema maske ovde, maske su pale, što bih rekao. I svi su napolju, šta? Pa svi su napolju. I ne ljube se, nisu jedan drugome u licu, nego su ovako. Znači, kolo može? Ja mislim da može. Koliko god ćemo ubiti sada svi ovi medicinari. Ljiljo, kad slušaš ove lepe priče, razneže se čovjek, jel da? Kako da ne? To je tako lepo kada slušam našu matičarku, jel? Pa vidio se kako pažljivo slušaš kao da... Lepe su priče i kako da kažem, to stvori određenu iluziju da je život savršen. A da. A onda dođe... I onda dovedem i ove druge goste. Pa kako bi mi živjeli bez iluzije? Pa kako bi smo bez ljubavi, da. Pa ne, i uopšte ovaj... Samo što ja nekako uz ljubav tu računam mnogo truda. Ljubav da, kao jedna energija pokretačka, kao jedna... jedan start, savršen start. Savršen start, a ovo drugo je, znate kako, prvo ide zaljubljenost, kao neka vrsta, jeli, ludila, kad ti se sve onako okreće u glavi, kaže, stao si na ludi kamen, tako se kaže u našem narodu, a onda postoji faza kada iz te zaljubljenosti bi bilo dobro kada ta zaljubljenost prestane i kada mi treba da izgradimo ono što se zaista zove ljubav. A ljubav je mnogo kompleksnija od zaljubljenosti. Mnogo kompleksnija. Zaljubljenost podrazumeva i jednu određenu količinu strasti koja vas izvodi iz realnosti i stvarno daje notu ludila. Ljubav
podrazumeva između ostalog i jedan veliki trud i jednu žrtvu, jel tako, koju nije svako sposoban da podnese. Postoje trenuci kada moraš da se pokažeš, kada moraš da pokažeš svoje vrednosti. Ne može svako da izgradi ljubav, samo posebne ličnosti, zrele ličnosti. Ljubav podrazumeva zrelost, zaista. I to je ono što je razlikuje od nekih drugih osjećanja zaslepljenosti, strasti, raznih bezumnih strasti. Da, se najčešće pobrka strast vežeš. Pa ljubav i traje. Ja mislim, tamo gde su ljudi zaljubljeni, to će i da traje pa do kraja života. Bila sam šokirana, moram da kažem i priznam, kada mi je moja prijateljica, dobra moja prijateljica, rekla, šta, pa ti misliš da sam se ja udala iz ljubavi? A šta ti? Ja nisam znala da odgovorim. Nisam znala da odgovorim, bila sam u šoku. Kako? Kako nisi se udala iz ljubavi? Pa kaže, pa znaš da ti kažem, svi su krenuli na faks i onda smo krenuli da se udajemo, ko napustio, ko ne napustio. I ja kažem, i ti si se udala bez ljubavi, bez ljubavi. Rodila si jedno dete bez ljubavi. Rodila si drugo dete bez ljubavi. Ja nemam komentar. Da li živi još uvijek bez ljubavi? Ja nemam komentar. Ne, naravno, naravno da se taj brak ipak raspao. Naravno da se raspao, ali... A ima neko ko ne može da prepozna ljubav, znaš, Gordana? To je ona djela rutine, znaš. Ja mislim da ona mislila moranje neko, da je ona kao što su sve devojke... Kao svi, eto, odlučili, svi, da. To sam čula i od prijatelja koji isto rekao, udala mi se sestra, pa više nema ko da mi pegla košulje. Ja sam se onda oženio i kažem, i ti dobi troje dece. Troje dece, jedno, vanbračno, bračno, drž, ne daj, pa kako to? Pa zar brak nije... Zaista jedna svetinja u koju moraš debelo da razmisliš da li nekoga voliš i da li nekoga možeš da podneseš. Lako je sada kada smo zaljubljeni i mladi, ali moramo da pomislimo da i kasnije kada dođu deca, pa unučići. O tome i pričam, o dodatnim elementima koji proizilaze iz zrelosti. Tačno. Znači, uz ljubav idu neke mnogo druge osobine saosećajnost, podrška bračnom partneru koja je jako bitna i koja negde često održava tu zajednicu. Uzajamna podrška, ne mislim sa jedne strane. I uzajamnost koja je mnogo takođe bitna, jer gledajte, ako samo jedna strana tu funkcioniše, onda je pitanje ljubavi uzajamne vrlo problematično, jel? A u većini slučajeva jedna strana. Ja ne znam da li ćete da se složite sa mnom ako kažem da to što žena vuče, pa dobro, negde vuče muškarac, ali zar to treba gledati? Ali tamo gde postoji ljubav, to se prevaziđe. Onda se sve podrazumeva. Zašto? Ja sam došla u šminkernicu danas i videla gospođu, naravno, koja me ne zna. Ovo ja je znam. I rekla sam, pa mogli ste da kažete da pođemo zajedno. Žena me gleda ko veli, ova je baš malo šano dušo, ali nema veze. Gde sam videla, gde me je oduševila žena? Videla sam je bezbroj puta, jer prolazim pored njene kuće. Pored kuće, gde gospođu vidim da gura kolica, isto što ja radim, čisti svoje dvorište. A šta vam muževi rade? Pa neka, nemojte to da pitate. Muževi rade nešto drugo. Ne treba deliti na muške, ženske poslove. Po meni oduševila sam se... Kad je teret, onda je... Prvi put kada sam videla gospođu da gura kolica, kažem, čistila je dvorište, rekla sam, pa svaka čast. Žena je zaista zmajka. Žena zmajka. Kad treba da bude dama, ona je dama. Kad treba da bude radnica, ona je radnica, ali u svom dvorištu. Danas je sve sramota. Ja živim na tom Dedinju isto, gde samo kruže sada dostavljači. Znači, toliko na... Toliko o našim mladim. I ko će kada pitam, prvo što pitam momke ili devojke, kada ćeš da se ženiš ili kada ćeš da se udaješ? A dete mi kaže, pa koga da oženim? Pa ona ne zna ništa da skuva, pa ona ne zna ništa da radi. A što bi kuvala kad može da naruči? Imamo na vezi nekoga samo. Halo, izvolite. Halo. Izvolite, hvala.
Hvala što ste zvali. Dobar dan. Dobar dan. Ovde iz Lazarevca čovjek. Izvolite. Moj čovjek. Ovako. Pitanje glasi. Da li je moguće, na primjer, da par koji živi 3 godine da? U vanbračnoj zajednici se ne upozna za te 3 godine i kad se venča, posle 3 meseca se razvede. Razvede, da. A kome se to dogodilo? Pa, više slučajeva. Naprimjer, moj otac je 60 godina u braku, ja sam 33, moj sin je 2 godine. Naprimjer, da, to da. Vam je opis. Dobro. A njegovi drugari, znači, on ima 31 godinu i on ima već 3 razvoda, mislim, od njegovih drugara. To je malo neobično, jer ako ste već 3 godine sa nekim u nekoj vezi, ali tako, živite da. U jednom prostoru, onda ne bi bilo, valjda ste shvatili da li je ta osoba za vas ili nije. Tako? Tačno, naravno, naravno. E, to je pitanje... A recite mi, imaju li dece ti o kojima pričate? Molim? Imaju li dece ti o kojima pričate? Imaju. E, to je već ovaj... To je još dodatni problem. Naravno, naravno. A kako, vi ste inače u braku, jel? Da. I nema... Imam sina 31 godinu i čerku 24. Dobro. I šta oni kažu? Kakvi će njih... Je li neko njih oženjen udat? Jeste, sin je oženjen, čerka još studira. Unuke imate? Imamo. Znači, krenulo je sve po redu kako treba. Pa kako bi trebalo, da kažem. A, dobro, a ste razgovarali s ovim, koliko rekao ste, 31 godinu treći brak, je li tako? Nisam vas tu, dobro. Da li ste razgovarali, pomenuli ste neki primjer, 3 braka za, a tek prekoračio 30 godina? Ne, 3 godine su bili zajedno, van bračne zajedno. A, dobro. Znači, nisu se venili. I kad su uzeli odmah sa... Kad su uzeli, posle 3, 4, 5 meseci su se razvali. I to je meni malo čudno. A recite mi, su živjeli, to kada je bilo vanbračno, bili su zajedno, tako? Imali su odvojeni od roditelja, jel? Da, da, posebno su živjeli u stanu. Imali su, da kažem, dobru materijalnu podlogu i tako dalje. A recite, jeste ga vi pitali posle, jer su se volili zaista, pitali ste li ga... Pa, šta da vam kažem, da ih ja pitam, pa nisam ja njima... Ali se čudite, očigledno vam je čudno to. Pa ne, meni je čudno, zato si pitam i vaši gosti da... Pitaću sad. ...tako nešto. Pitaću psihijatra posle, pitam šta je to u glavi neče. Pa ne, ali to je vrlo neobično, mislim. Jeste, a događa se. Evo, hvala veliko. Imate mladence, to je prošlo, idete kod nekoga na mladence ili ovo vreme ne dozvolja, pa naravno. Hvala veliko što ste zvali. Htio sam tebe pitam, advokate, koliko se reč ljubav pominje kad je razvod? Ili se ne pominje ovo? Ne pominje. Pominje se mržnja. Kad je razvod, pominje se ljubav ni mržnja, pominje se ona klasična floskula, nesaglasnost naravi koja je dovela do toga da je zajednički život nemogući. Kao, tako je u zakonu definisano. Sve ovoga što je čovjek pitao tiče, to definitivno jeste pitanje za psihijatra, šta je u nečoj glavi. Da ima razvoda, takvih ima. Ja se sjećam još pre 15 godina, razvod posle 12 dana. Posle 12 dana braka? Da, posle 12 dana braka. Možda nisu dobro čuli što je govorio na čitavu. Vaš razvod, ne može to da se poništi ako je regularno zaključen brak i ako nije bila nijedna manjkavost. Znači, razvod posle 12 dana, pa drugi razvod posle 3 nedelje. Znači, to je do ljudi. Uvek ima takvih, ali nije to pravilo. Da li pitaš nešto onako što ti interesuje ljudski mimo prava? Pa glupo mi je, ja sad njih da pitam... Čoveče, šta ti bije? Pa... Ne znam šta da pitam, mislim, kakvi bi bili odgovori, bolje da ne pitam. Dobro, Lidija, šta ti kažeš, šta je to u glavi nečeo živi, 3 godine uzmu se i onda prvo vanbračna zajednica, pa... Da, vrlo je neobično, vrlo je neobično, a pretpostavljam da se dešava i da ima takvih slučajeva. Ja sam imala prilike da čujem razne varijante od mojih pacijenata kad su bili, kad je brak upadao u krizu zapravo, to je češće, nije bio uvek razvod u pitanju, nego brak upadne u krizu. Je muškarac koji je, recimo, u terapiji kod mene. On kaže, sad ću da napravim jedno dete, pa onda će se ona zabavljati sa tim detetom, pa onda ona neće tako. Svašta je njemu padalo na pamet. Najlepši recept koji smisli. Tako sam ja viđala isto.
Doduše, nemam toliko iskustva i ne mogu... To je pravilo. Ja to... Zadržati dete to je pravilo. To je pravilo. Znači, zato što meni ljudi otvoreno priče. Rodi se jedno dete, problemi se nastave, rodi se drugo dete, to drugo dete može napuni godinu, dve, pa frazvod, zato što nije bio problem u deci, problem je bio od početka u njima, što nisu našli zajednički jezik. Da. I onda samo otežavaju sebi. E pa mi je asocijativno sada palo, eto, recimo na pamet ova činjenica da bi... imala sam prilike da čujem da ljudi, recimo, koji žive vanbračno, žele da naprave veliki spektakl. To bude svadba. Jer to im je kao nešto nedostajalo. Deo je nekog, mi to, jeli, to jest u psihologiji, a ne u psihijatriji, se to zove geštalt. To su neke stvari koje su ostale nedovršene, nisu kompletirane. I onda bi odradio, da bi kompletirao stvar, odnosno oni, čini im se da bi svadba možda neku krizu razrešila. I da bi oni krenuli tu nešto iz početka, odnosno da nešto je tu preskočeno pa da nije dovršeno, a da bi taj spektakl malo osvežio brak. I desi se stvarno ljudi, e sad, možda su se oni ljudi samo venčali, možda spektakla nije ni bilo, ja zaista ne znam. Ali i samo venčanje je neka vrsta osveženja, znate. Gde oni ponovo, gde su oni, živjeli su 3 godine, ali oni su sad ponovo mlada, jeli, i mladoženja, i to može da stvori jednu dimenziju da, kako da kažem, napravi jednu spektakularnost u braku. Kao početak. Osveženje, da, kao osveženje, i zaista to ne urodi plodom i onda se ovo dogodi. Ne znam. Možda je to ta vrsta fantazije, a možda i nije. Ja samo sada govorim u mom nekom svom asocijativnom svetu na što je mene asocijiralo. Da. Jer sam imala prilike da... Ja samo da kažem kratko. Možda su se posluđili oko poklona. Da, da, da. Posluđili su oko poklona i razvedu se. Da. To sve, Verka, pitam. Ove predbračne ugovore, ulazak u brak i ugovori, šta mislim? To samo oni veliki koji imaju puno para. Da li mora to da znači... Ne. Oni ne misle o tome. Jer nemaju razloga da razmišljaju... Znaš kako, hoćeš me goljo, hoću te droljo. Znači, i niti imam ja šta, niti... Naša krpa zakrpa. To smo bili Raca i ja, to je kraj. I nema dalje. E, posle smo zajedno kućili, a Raca je moj suprug. Da. I, znači, ljubav je tu postojala. Sad ti ugovori, predugovori, mislim, to ničemu ne vodi ni ne služi. Ali ja ću samo da kažem jedan primjer kad pričamo o razvodu brakovima. Ja znam o čemu pričam, ali neću ništa duboko da se ne bi prepoznali ljudi. Znam venčanje, svadba i taj mladožinja tu noć uopšte nije spavao sa mlada. On je otišao da spava sa osobom koja je njemu priredila to veselje, znači sa nekom kojom je živio sa dve devojke. To je iz tvog sveta. Nije važno. Događa se, ne mora da bude iz... A iz tvog sveta je čovjek ne priča. Jesi me razumeo šta sam htjela reći? Banja, iz vašeg sveta. Nije spavao sa mladom. Razumeo sam te. A tvoj kolega Era Vidanić ne krije da je ukrao mladu. A dobro, Eki je to malo šale. Nije to. Kaže, ukrao je... Ja ne verujem u njega. Kaj pobegu, kaže, u bungalove tamo, ovaj, ne deko... Ne, to ne bi ni mladu radila, barem tu noć, ako ništa drugo. Ima i malo u mozgu. Mladoženja to uradi. I to baš iz Vanjinog sveta, televizijskog sveta, otišao je da spava sa drugom, ali nema veze. Kasnije su se razveli. I dobro, i devojka i dalje radi ovde, nebitno. Ali sam imala jedan brak koji je trajao jedan dan. Jedan dan. Ovo nije ni jedan dan, noć. Kako su ti... Znači, dok čim su otišli, završeno veselje, svadba, i on je otišao. On je otišao. Nije uopšte spavao sa mladom. Dobro. A kaže mi, jedan dan, kako su ti izgledali na prethodni dan? Pa došli su da, ona je bila trudna i došli su da se venčaju, ali ja ne znajući naravno za njihovu priču šta je prethodilo, tašta je... Tašta i zet su došli u konflikt, da, pošto je mladoženja bio piroćanac, pa nije mu se plaćao meni koji je naručila tašta. I ja kažem, ne znam za to, naravno, moji fotografi slikali u sali, bila svadba. Otišli ljudi sa fotografi, otišli da odnesu slike, znate. I kada su došli, pozvonili na vrata, tašta otvorila i Bog zna kako ih je dočekala. Upadajte, klopa, slavlje.
Kaže, nama ništa nije jasno, nema mladoženje. Oni biraju slike mladoženje. Jednog momenta ovaj moj fotograf kaže, izvinite, a mladoženja, mislim, da li on učestvuje? Kaže, tašta, a on? Pa on više ne postoji. Evo, dve karte, ja sutra putujem sa ćerkom. Ide ona na bračno putovanje sa ćerkom. On je dobio šut kartu ispred opštine. Njoj je bio cilj da se on upiše kao otac deteta. Znači, sve je majka njena smislila. Mama, tašte, mi smo žene. Mi smo žene, žene. A drugi slučaj gde je bilo venčanje na jednom splavu i svi su, i to mislim da je iz policije bio čovek, neka ludorija neviđena i mlada kada je zatvarala gepek, ona mu odseče prst. I toliko je trajao njihov brak. Znači, manje od jednog dana. Video s kim ima posla. Video s kim ima posla. Jasne, si ti za ove ugovore predbračne? Da, da. Ja jesam. Zaista? Pa mislim, gde ima ono, gde ima neke potrebe da se nešto podeli, a inače mislim da je dobro i da se zna ko što unosi u brak, sad se razvode brakovi. Pa ne samo to, nego neke budućnosti. Pa jeste, posle se lako razvedu, kad postoje ti predbračni ugovor ili kad se vodi ta neka evidencija imovine i ostalo. Sve se lako, a evo advokat zna koliko godina traje. Apropo onog, tri godine braka i toga, astrologija zaista kaže da su tri, postoje tri krizne periode u svakom braku. Treća godina, sedma godina braka i na kraju 11. Ko preživi 56. će sigurno da preživi. Ko preživi 11. u braku, kažu taj se brak teško razvodi. Mislim, može da ono neko ostane udovac. Stiže proleće se ptići, ptičice. Ptiče, sad će biti za ljubilo. Pa evo sad pričam, ja podsjećam kako je venčavalo u balonima, što za mene je impresivno potpuno. Ono koji leti iznad Beograda. A, kao cepelin. Cepelin. Nema tu veličinu, nego... Ma bi se vrlo možda imaš hrabrosti da uđeš. To su ogromni oni baloni. Kako ti je srce bilo? Pa tada sam bila mlada i mlada i luda. Volela i ona. A volela sam da im ispunja. Znači, nikada se nije dogodilo. Smo mi u programu? U programu se, da. Imala sam drugaricu koja je, bavila se malo astrologijom, inače bila sudija, i rekla je, slušaj, ovaj posao ti je dat od Boga, nemoj da ti se dogodi da dođu mladenci, a ti kažeš, ma ne može, ma fali vam ovaj papir ili onaj papir. JPP, još jedan papir. Zamislite, da, još jedan papir. I naravno dođu ljudi i traže venčanje u balonu. Kako ću u balon, sad ide 1740 metara, to sam zapisala negde, to je bila najveća visina, ali je bio zaista ekspert, dečko koji je vozio. On je bio probni pilot naših ratnih migova. Koji je to prostor u kome se nalazi? Pa prostor gde nastane desetoro. Kumovi, mladenci i još po neko koga mlada. Na kraju, mislim da sam jedno 6-7 puta venčavala u balonu i to je nešto što zaista radi vam adrenalin 1000%. Ali kada sam mu rekla, sale, udarit ćemo u drvo. On kaže, ne, ne, nećemo. Jedno jedino drvo na ne znam koliko hektara. Ošišali smo ga, naravno. I onda smo se prevrnuli u oranicu. Zamislite mladu sa venčanicom. A najžalije od svega mi bilo dete, brat mladin koji je mali klinac bio sa nama nekih 10-12 godina možda. I čini mi se da na sebe nešto nisam ni mislila, nego kako to dete da zaštitim. I onda smo se prevrnuli jedan put, pa drugi put. Ja ovako kao gospođa Vera Štikle uvek matičarka, treba da izgleda pristojno, jel te? Ne znam kako sam izašla iz te njive, pojma nemam, a sledeći su me čekali i ovom prilikom, ako gledaju, ja ih pozdravljam. Jesu u braku još? Jesu, jesu, svi su u braku. Znači, kad su to preživjeli... Da, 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 to smo preživjeli. A gde ste letili, iznad Beograda, jel ili... Pa letimo iznad Beograda, bitno je da uradimo venčanje iznad Beograda, a posle on se malo uputi iznad... malo dalje od Beograda, Borča, Ovča, ali dobro, opet je to... A ko je upravljao, mladoženje ili imao svoj ekip? Ne, ne, upravlja gospodin koji vozi. I to je zaista jako opasno. Tek kad sam saznala kasnije koliko je to opasno, jer se dogodila jedna nezgoda kada je naleteo na dalekovod, ne on, onda sam prestala više da se bavim tim akrobacijama, ali zato sam venčavala ispod vode. Nadi, Cigali, jer su u pitanju bili ronioci, oboje.
Ispod vode se večeras. Ivana i Janez, ja ih pozdravljam. Oni su predivan, jedan bračni par. A kako si ih večala? Ispod vode su bili i oni i kumovi. A di si ti? Ne ja. Ja sam trebala isto da budem sa njima, ali su trebali to da obave u bazenu. Pa kada nisu mogli, onda se otišli nadu i taj dan je padala kiša, valjda kao nikada do tada. I sad radio vezan smo bili. Pa su mladenci pokisli, jel, ispod vode? Da, oni su bili u ronilačkim modelima i sada kada sam, sve su me čuli, naravno, sve što sam ja govorila gore, oni su čuli dole i sada postavljam pitanje da li vi, Janeze, pristajete da stupite u brak sa Ivanom? I nastaje tišina, rekao, pa kud sada pukne vezan, baš sad kada je najbitnije i najvažnije da gosti čuju. I samo se pomalja jedan žuti balon na kome piše da. To je bilo veličanstveno. Imao samo na vezi nekog. Raznežili smo se, pa bolje popričamo preko telefona. Izvolite, halo. Halo, dobro večer. Dobar dan. Može jedno i drugo. Hvala što ste zvali, izvolite. Đorđe, ovde ja bih želeo da pozdravim doktor Ljiljanu Avramović. Dobro. Ona mi je spasila i brat, i porodić, i sve. Bravo, ispričajte kako. Kako? Pa jednostavno, depresija me je uvatila, obratio sam se njoj, počeo sam da mrzim i ženu, i decu, i sve. Jedno teško stanje, koje nikad ne bi više volao da imam. Da. I s njom razgovorima smo došli do to da je porodica nešto što je preče, što je dobro i... Svetinja. I dan i danas dolazim kod nje i pomažem i to je jedno divno stvorenje. A recite mi kako su vas ispratili u porodici? To je teško, koliko je vama teško, bilo je njima teško, tako? Najteže je bilo porodici. Najviše je tu trpela žena i majka koja je bila tu trenutno. Da. A deca imate? Imam dvoje zlatne dece. A recite mi, kako su oni ponosili sve? Oni su bili jako mali, pa nisu mogli da osjeti. Znači, to se desilo. Pitala mi šta mu je falilo, šta je osjećao? A recite mi, šta je bio uzrok na kraju kad se sve sredilo? Šta, uzrok? Pa ja sam sad ne znam šta je bio uzrok. Jednostavno je došlo da mi nije stalo do dece, žene, da ne mogu da ih gledam. A kako danas gledate na taj period? Danas gledam da je to sve smešno. Kako? Ajde, objasnim onima koji su možda u tom problemu. Kako oni da se ponašaju? Ja znam, prvo ćete reći, treba otići niko stručnog lica, naravno. Ne, prvo treba čovjek da porazgovara sam sa sobom. Jasne. Znate, kad je u takvom stanju, nije lako. Pa nije lako, ali najbitnije je ostati pribran. To neće samo da se reši od tebe. Naravno, naravno. I šta ste to rekli sebi? Što vam je pomoglo? Šta sam rekao? Pa nađi pomoć. Da. Neko mora da pomoga. Da. A recite, ste imali podršku u porodici ili je bilo ono proći će ga? Kako ko? Neko nije mogao da se pomiri, neko se pomirio, ali bitno je da sam se ja pomirio. Aha. Jer ja shvatam, kad je meni dobro, onda i svima okolo mene dobro. Da, da. I gospođa Ljiljana Avramović, ona mi je pomogla, ja nju zovem drugom majkom. Znači, ta žena je za mene nešto što... Znači, to je bilo pre 10 godina, ona me izvukla i... Hvala veliko. Ovo je prelepa priča. Jeste. Kad bi bilo više ovakvih ljudi koji... A resim, koliko su vam sad deca? Nesreća. Deca mi sada 10 i 6 godina. A resim, mi oni razumeju, to jeste popričali nekad s njima o ovome? Ja ne bih s njima o tome da popričam. Da, dobro. Mislim da su još mali i da ne bi. U stvari, desilo mi se možda pre 3 meseca... Da sam osjećao da mi nije dobro, jednostavno, da se možda je to neko u porodici imao depresiju. Da, da. I ćerka me ta pitala, tata, šta ti je? Da. Znači, izgleda da se, da i oni vide kad mi nije dobro. Ja samo rekao, nije mi ćero dobro, proći će. Aha. A kako se to manifestovalo odnosu na porodicu sve? Na porodicu? To vaše? Niko stvarno nije trpeo. Ja bar mislim. Aha. Hvala veliko što ste zvali. Ništa, svako dobro poznam. Ne, ovo je lepo kad se čuje ovako primjer. Ljiljo, znaš o kome se radi ili... Znam. Aha. Znam. Koliko možeš da kažeš, naravno? Naravno. Da neko izvuče drugi pouku.
Lepo je on rekao, nešto jeste do stručnjaka, ali nešto je do samog čoveka. Da, on jednostavno sam sebi ne želi. Ima izuzetan kapacitet kao čovek. I ume on da nosi tu depresiju i ume da, kako da kažem, ne vredi ako se kontakt između onoga koji obavlja terapiju i samog pacijenta ne odvija kako treba. Postoje dobri i loši kontakti. Znači, ne možete ni sa svakim da radite. On jednostavno ima, u njemu se pokrene jedna količina energije u trenutku kada prosto imate način sa nekim ljudima. I u trenutku kad se dogodi taj dobar kontakt sa pacijentom, onda u njemu se pokrene jedna lavina energije koja ga izvuče. A on to ima kod sebe, on ima neke mnogobrojne talente, jako je talentovan čovek. On je i inovator. On je inovator. Jako veliku količinu kreativne energije koja negde stoji, koja povremeno stoji zatvorena zbog te depresije. I kad izađe, to bude veličanstveno. To je bila tanka linija. Da, ali koliko je lepo kad se čuje ovako nešto. Da, kao profesionalno. Da, da, odlično. Odlično, kada bi više ljudi, kada bi tražili pomoć od stručnih lica, manje bi bilo nesreće. Pretpostavljam koliko je lakše čoveku kad kaže. Imaju ljudi, on prosto ima dosta kvaliteta kao čovek. Isto ta porodična energija koju on razvio, koju on zna tačno gde koja stvar stoji. On je sebi odredio sistem vrednosti iz koga on ne izlazi. Koliko god mu bilo teško, on se ne okreće na neke druge strane, kao što bi izvestan broj ljudi se okrenuo i našao možda utehu, znate, u raznim stvarima. Da, da. U stvari tako bi pobegao od problema to. Apsolutno. On zna šta ima u životu i to što ima računa kao vrednost i da ne sme da izgubi. Znači, to je to što... A tu verovatno se i ja nalazim u sklopu tog njegovog sistema vrednosti, nečega što on takođe vrednuje. I on je prosto čovek zagrize ili ne zagrize život. I to vam je tako. Ja sam počela si malo prepa, sam imali uključenje malo da vidimo šta ta tvoja nauka kaže kojom se baviš malo ovim nekim mladencima koji ulaze sad ili mladim u brak, šta ih čeka, druga godina. Kako reče, kad je ovaj krizna... Treća je sedma i jedanesta, da. Se to pokazalo i u praksi, ne? Da, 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 pa iz prakse to iskustvo, astrologija objašnjava na osnovu kojih planeta. Pa dobro, imamo cikluse. Nemoj da mi mešaju planete, reci mi zašto treća godina. Pa evo ovako, ljudski, najljudski, znači posle venčanja, ajde psihološki. Pa da je onaj što je bio tri godine, što kaže vam bračno. Da se malo umešam ili u posao, mada dobro, nije mi baš psihologija strana sa fakulteta i to, ali svejedno umešaću se sada. Prosto, treba neko vreme da se ljudi upoznaju i kad prođe, kaže, trebaš da živiš nekim dok pojedeš kilo soli, pošto se so malo troši. Džak soli, volim kažem se. Ne, kilo soli samo. I onda posle toga počinju, sve je lepo na početku, bude strast, bude to zaljubljeno. Ljudi u stvari i ne znaju, malo pre smo konstatovali, ne znaju šta je ljubav, da ne znaju da je ljubav i poverenje i razumevanje i trpljenje u krajnjem slučaju, kad zatreba i žrtvovanje, veliko žrtvovanje, u stvari najveće možda aspekt ljubavi je žrtvovanje za drugog. Ali kad ta strast počne da opada, jeste jenjeva, kad se upoznaju tuđe mane, onda, znaš, ljudi se svađaju oko toga gde mu stavlja čarape i da li podiže koliku šolju. I jeste, i ne znam da li žena previše vremena troši u razgovoru sa prijateljicama i u kafi. Pa ne, pa vole ako prepričavaju snove, to duže traje. Jeste, tako se raspadnu brak. A da ne pričamo o onom. E, pričala sam pre neki dan. Ima jedan lep, pa ne mogu da ga nazovem mitom, zato što nije svrstan u mitove, ali je narodna priča. Kaže, ima ona tikva koju zovu Ludaja. One male, male tikvice, jeste, kaže da tečnost iz te tikve, dok ona još ne stvori semenke, dok ne stvori ono meso i to, da je ta tečnost sve moguće i da može da radi transformacije. I sada ne znam, na osnovu sa tom tečnostju, ne znam, zlato može da postane, slama može da postane zlato, ne znam, kamen može da postane ugalj. Mlada devojka,
lisica može da postane mlada devojka, vuk može da postane žena, a zmaj postane svekrva. Tako da, kad unesemo faktor svekrve i tašte u brak mladenaca, ali tako, sad ajde da samo stavim te dve, a de ostala rodbina, babe, dede i ostalo, to verovatno jako mnogo potresa mlade. Koliko god da današnji mladi ljudi kažu da nisu zavisni od roditelja, od tog kućnog vaspitanja, od te današnji mladi ljudi su razmaženi. Mi smo svi stavili, mi smo napravili kult dece. Mi više ne znamo da živimo. Mi živimo za našu decu i ponosimo se time što više žrtvujemo, mi smo sve više ponosni. Ja sam isto tako. Da, ali imaš evo danas kako ti je vreme. Kaže, teo sam Ćaletu da ukradim penziju, mu je već maznuo moj sin. Jeste, eto, to je to. To je ovo koga... Ajde da iskoristimo malo vreme, teo sam tebe da pitam. Jesi li imala, pa evo sad se razgovara sa ovom braku o istopolnim zajednicama. Jesi imala ovaj slučaj da su dolazili kod tebe u vreme dok se nije baš pričala o tome? Da. Da, pre nego što sam otišla u penziju, tada je krenula priča o istopolnim brakovima, pa su dolazili da zakažu venčanje, na što naravno ljubazno sam im odgovorila kada bude donet... Devojke, da. Kada bude donet zakon o istopolnim brakovima, pa venčavaćemo. A reci mi, koje su godište otprilike to? To su bile mlade devojke, 20 i neku godinu. Znači, još nisu svesne potpuno svoje seksualnosti ili... 20 i neku godinu, pa svesne su, kako da ne. Aha, a kako si razgovarala sa njima? Kao i sa svim strankama, ljubazno, naravno, mada su nas snimali, to je bilo i... A znači neka je bila vezana, verovatno organizacija neka? Da, ali sam htela da se vratim na ovo, 3 godine su zajedno pa se razvode. Ja sam imala jedan bračni par koji je 17 godina bio u vezi. 17 godina. Čekaj, pre nego što su se uzeli. U nevenčanoj. I kada sam ih ja venčala, pa ne znam da li je prošlo godinu dana, oni su se razveli. Kažu, treba pojesti, ne znam, kilogram soli ili džak soli. Pa oni su pojeli tonu za 17 godina. Koliko hoćeš. Ma da. Oni su ga baš presolili. Da, oni su baš presolili. Ili ljudi koji su bili 50 i nešto godina u vanbračnoj zajednici, imaju unučiće i onda su deca njihova došla i zakazala venčanje. Sećam se čak i ulice gde sam otišla, bilo ih je sramota. Nekim ljudima ništa ne znači taj papir, nekima jako znači. Šta, baš ih je bila sramota? Stidali se? Bilo ih je sramota da dođu i onda kada sam ja došla, rekli su, pa eto... U opštinu, jel? Pa eto, da. Mi smo to u početku hteli, pa onda odustali, pa onda došla deca, pa znate kako ide nemaština, pa imamo, pa nemamo, pa hoćemo, pravimo svadbu, pa nećemo. I na kraju su dočekali i unučiće. I došlo do koliko reče godina su u braku, u vanbračnoj? Više od 50. Bilo im je lepo, sigurno, nisu imali potrebe za mirom, ali da se to zakoni, koje čije dete, koje unu, kako prezime uzimati, to je bio problem. A sada da se vratimo ovo na istopolne brakove, muškarci se nisu pojavljivali. Ozbiljno? Ne. Znači... Zaista, ipak... Pa kažem ja, svo zlo od ženskog sveta potiče. Malo licenarija. Komšenice, nemoj tako. Istopolni brak je floskula koja ne može se primjeniti u našem pravu. Naš pravo kaže, brak je zakonom uređena zajednica života muškarca i žene. Tačka. Znači, može se govoriti o nekoj istopolnoj zajednici. S jedne strane, ajde, idemo u Evropu, 21. vek, potpisali smo šta smo potpisali, ti ljudi imaju neka prava i to nekako treba da regulišu, ali onda mora da se tumba i zakonodavstvo. Zna se šta je brak. Znači, u suštini, da li treba regulisati ta neka... Oni žele da imaju isto pravo kao i bračni partneri vezano za nasljeđivanje, vezano za ovo, vezano za ono. Ja se iskreno tom problematikom nešto pretjerano nisam bavio, onih me zanima, ima ko to radi. Za sada tako je kako je. Brak je zajednica života muškarca i žene i ne možemo pričati o tome. Čekaj, a jel se donosi zakon bez obzira na ovu... Pa može se doneti zakon o nekim drugim zajednicama ili se mora promijeniti definicija braka, znači da mora da se menja porodični zakon. A i ustav, koliko sam razumela. Šta? Da bi se donao ovaj zakon o... Jeste, morao bi ustav da se menja. To je prilično ozbiljan posao.
Vrlo. Preozbiljan. A reci mi, kako se ti lično osjećala kad su ti došli? Pa ne bih da se izjašnjavam. Ne bih. Ne, nikako da me ne shvati neko pogrešno. Svako ima pravo. Pa svako ima pravo da misli. I da izabere svoj život. Tačno, da uredi onako kako on misli da mu je dobro. A da li ste primetili kad sam pitao Veru za Estradu, kako se eskivirala da kaže, ja sam htio da pričam da nije sve tako lepo na Estradi kad reče o brakovima. Ti se mi počela kako se to vežu pevačica za harmonikaša ili za ovoga, ali da bi bili zajedno. Ali kad čitamo novine, najviše je kad je priča o brakovima šta nije dobro vezano za Estradu. Pa zato što mi trebamo da prodajemo list novine, odnosno ovakvi list. Ne, dobro, ne, vi treba... Znaš, kako, evo, pričali su sve, ne bude ni tri meseca, ni tri godine, a po 17 ili 70 godina su u braku. Znači, te osobe nisu mnogo zaintrigirane. Za novine, da. Ličnosti novina i novine, tako da nisu im interesantne. A mi smo interesantni sad. Udala se, razvela se, išla sa ovim, išla sa onim, išao sa ovom. Zbog čega su? Išli su zbog para, jedni su zbog ovog. A recite meni iskreno, kako vi znaju, da li to njima javljaju oni ili ovi otkrivaju novinari? Aj, budi ovako iskreno, gledaj me ovde. Gledam te u oči, ima i jedno i drugo. A, da, to ću da čujem. Znači, zovu, kaže... Da, a više kao... Ej, mogu li ja da te prijavim, ja to znam. Mogu li ja da dam nekom listu da piše o tome? I on kaže, pa možeš je to. Znači, oni se dogovore, znači... Dogovore se da bi to bilo. Da bi povećali tiraž. Dogovorena veza za naslovnu stranu. Pa to ima i među običnim svetom. Da, gospođa Venin Brak je i Biljana Ristić, Jeftić. Da, i ona je dugo u braku. I isto tako nema afera kao i gospođa Vera. Kada su se oni uzeli, Aca i Biljana, došli su kod mene tamo negde da mi saopšte negde na koncertu u hali Pionirovi, kaže, Verka, ja se ženim i želeo bi da moj brak bude kao tvoj i Racin. Ovako ti ona. Rekao, Aco, ja ti želim i evo, zaista su divni. Ali moram i ovo da kažem, to su... Ljudi koji su toliko borili da dobiju dete, znaš, jer njihov sin je sad koliko puno leta već, a tako. Du, ima 20 kusa godina. Da, one su toliko se borili, sve su, ja sjećam kako je dolazio tužan u neke emisije Europin koje sam vodio, ali je otišla Bilja u ovu kliniku, otišla tamo, ovamo, i izborili su se na kraju. Dakle, u svemu treba biti uporan i stigne se. To je uspeh, naravno, boriti se za decu i ta deca, sva deca... Da znaju koliko se roditelji bore da ih dobiju. Oni u životu nikad ne bih podigli ruku na roditelje. A reci ti meni, da li smo mi to znali šta su naši roditelji za nas uradili kad smo i mi bili deca? Pa naravno da jesmo znali. Malo više smo znali nego oni. Kako koja generacija sve manje i manje. Evo, gospođa je malo pre rekla da donekle mi smo krivi što... se ovoliko, to mi je moja čerka isto rekla, zašto? Pa ja ne tražim ništa od tebe. Evo ja, vi ne tražite ništa od mene, a dobit ćete lepo poklon. Ovo su prijatelji Herdiku i Medela, hvala vam što ste bili u emisiji, mislim, eto. Ako ništa drugo, mislim, ono je predivno svedočenje gospodina koji je uspio da izađe iz toga, uz tvoju Ljiljo pomoć. Divno, da. Doviđenja, prijatelju, poštovani gledalci.